Evo, meni je jako drago da ste došli i meni je i također izuzetno drago da danas imamo ovdje Borisa Mitića, regionalnog, vrlo poznatog i uspješnog dokumentaristu sa trenutnom adresom u Zagrebu. Boris je vrlo dobar predavač zato što je sposoban pojednostavljivati stvari. A to je, ja mislim, ključno da se neke stvari koje se čine možda komplicirane uspješno pojednostave i da se iz njih izvuče bit. Boris je jako dobar u tome, predaje inače po cijelu Europu, po cijelom svijetu, po razno raznim radionicama dokumentarnog filma. I evo, meni je užasno drago da je s nama odlučio ovdje u Zagrebu podijeliti svoje iskustvo. Boris, se znači. Hvala. Mislim, prvi komentar na ovaj uvod je u stvari stvar dobre volje nekog ko može da pojednostavi stvari, da ih pojednostavi. Jer nije uvek tako. I gomila konfuzije u celoj ovoj industriji dokumentarnog filma ili pedagogiji se proizilazi iz toga što se previše stvari mistifikuje. Ljudi vrlo banalne stvari, vrlo jednostavne stvari predstavljaju na jedan kompleksan način, previše teoretizuju, previše upustava daju, a u stvari mnoge od tih stvari ne bi trebalo ni da vam se nude kao pojašnjenje, nego sve sami da otkrijete. Znači, ja sam svoj prvi film Priti Dijanu snimio apsolutno kao totalni početnik. Znači, nisam prije toga pipnuo kameru u životu, nisam pipnuo softver za montažu, nisam gledao možda 5 dokumentarnih filmova, ono, nešto slučajno u bioskopu. A opet je film, eto, mislim, bukvalno sve što sam naučio u cijeloj ovoj priči je kroz neko lično iskustvo i kroz uspeh tog prvog filma i kroz, u stvari, neku observaciju ličnu i kroz hvatanje beleške, jako bitno, znači hvatajte beleške, i kroz povezivanje tih beleški kasnije i kroz, eto, maltene ukrštanje tih beleški sa drugim kolegama i sa nekim drugim iskustvima. Isto tako, mislim, ovo je potpuno subjektivna priča, znači sva ova... Sve što vam budem rekao danas, ne morate uopšte da uzmete zdravo za gotovo, nego možete sami da prosudite i da procenite kako vam se to čini. Ali mislim da je generalno stav i način na koji ja dolazim do ovih podataka i do ovih informacija, u stvari nešto što svakako možete i vi da primenite na neke stvari koje vi radite, pa kakve god rezultate budete dobili. Znači, ja ne znam ko ste vi, nije toliko ni bitno, ne morate ni da znate ko sam ja. Ono čega se vjerojatno svi slažemo je da čovjek kada snimi svoj prvi film ili kad želi da snimi svoj prvi film, puno stvari ne može da uvidi. Mislim, ne shvata kako funkcioniše ni pravljenje filma, ako tek treba da ga napravi, a pogotovo ne shvata kako funkcioniše cijela industrija dokumentarnog filma ako je taj film već napravio. I ja sam tu upao potpuno slučajno, snimio sam taj prvi film, ono, gomila ljudi se dopalo, svi su me kao šalje ga na festivale, ja sam imao pojma šta su festivali, ono, ukucao na Netscape-u, tad je to bilo 2002. godine, 2003. Dokumentari film festival, ispao neki spisak festivala, je poslao na prvi koji je bio na spisku, to je bio igrom slučaja najveći u Amsterdamu, i oni ga tamo prime od 1800 prijava, prime ga u 20. Eto, ja i dan danas ne znam ono da li je to zato što im je trebao jedan duhoviti film, jedan onako ležerniji film, jedan onako film koji malo diže publiku za razliku od većine dokumentaraca, da li je zato što su ono, članovi komisije svi ono spačekisti pa im je to bilo kao wow simpatično, ili zato što film ima nešto, neki kvalitet.
ali ja sam od tog festivala pa nadalje sam ja krenuo da učim, u stvari. I tek kasnije sam se otkrio i ušao u literaturu savremenu, koja je takođe jako malo ljudi čita, koja je opet jako zanimljiva, ali najbolja kombinacija u stvari to sopstveno iskustvo plus akademsko. I ono što uvek savjetujem na početku je da, koliko god vam se sve to čini konfuzno, da polako krenete da mapirate taj svet dokumentarnog filma oko vas, bukvalno iz vaše neke perspektive sa vama u sredini. Ja sam to krenuo da radim sam i to uopšte nije komplikovano i nije taj svet veliki. Bukvalno za godinu dana s jednim uspešnim filmom vi možete da otkrijete, ono, bukvalno da stignete do svih granica, maltene da napravite rub tog pazla, te slagalice, i onda polako unutra da docrtavate ovo. I vidjet ćete posle dve godine po tom festivalskom krugu ćete maltene poznavati lično sve te ljude. Jer ljudi koji odlučuju o dokumentarnom filmu, nema ih više od 100, recimo. Mislim, o dokumentarnom filmu koji se gleda koji se prikazuje na televizijama i u bioskopima. A tih 100 ljudi stvarno možete na par tih velikih festivala gde se svi oni pojavljuju i ukrštaju, stvarno ih možete upoznati čak i lično, i što je najbitnije, ti ljudi su jako otvoreni i spremni isto ovako da dele te informacije koje imaju. Naravno, ne ako ih cimate svaki dan na Facebooku, ali u nekim razumnim, nekoj razumnoj meri da. Mislim, ja čak imam jednu taktiku koja se ispostavila kao dobar trik, a to je da ljude koji su onako najtraženiji, koji su najveće kao zvezde, najjači odlučioci, da njih startujem na manjim festivalima, u nekim zabitim malim mestima, u Češkoj, Portugalu i Italiji, recimo, gde niko ne zna za njih i gde oni su malo onako šetaju, znači mogu da prođu 50 metara, a da ih niko ne zaskoči. I onda oni samim tim, malo im se urušava ta aura bitnosti koju oni vole da imaju. I onda kad ih čovek tamo dođe i ono potpuno opušteno može da priča sa njima pola sata, a s istim tim ljudima na velikom festivalu ne biste imali 30 sekundi, i tih 30 sekundi bi bilo petoro ljudi iza vas spremno da vas makne da bi oni dobili svojih 30 sekundi. Tako da, velike igrače startovati na malim festivalima, a obrnuto male igrače na velikim festivalima, jer su oni tamo onako pogubljeni, niko njih ne konstatuje, i onda kad im se vi obratite, još kako ste uradili domaći zadatak i saznali ko su oni, šta im treba i kakve filmove traže, onda to će im imponovati tom njihovom egu, oni će vas saslušati, to je kao da nekoga hvališete, i onda kao, wow, uživo da vas sluša, i naravno tu će uspostaviti mnogo, mnogo lakšu komunikaciju sa njim. I tako sam ja sve te razne svoje impresije krenuo da beležim i da, u stvari, za neke svoje potrebe slažem u neke celine. I onda su ljudi, pogotovo nakon uspeha tog prvog filma Pretty Diana, u stvari su mi tražili da ispričam tu priču, kako je nastao taj film, kako sam ja nijotkuda. Ovi se ubijaju sa filmskim školama, sa ovim budžetima, sa ovom, a ja sa 100 maraka i bez trunke prethodnog znanja odradio posao. I onda mi se dopalo, u stvari, da em što sam to znanje nekako za sebe uspeo da uobličim, a to je prilo i drugim ljudima, jer je upravo zato što je tako pojednostavljeno i što je čitljivo, recimo. I ovo sad je prvi put da kad su mi tražili da smislim neko novo predavanje, pošto se trudim da stalno smišljam neka nova, ne da se ponavljam. Ovo je sad prvi put bilo da probamo da maksimalno uprostimo, znači u 5 crteža da ispričamo sve. Ovo je najšareniji, to je 5, ali vratimo se na početak. Znači, prvi
Prvi crtež je jedna mapa Evrope koju sam predstavljao Amerikancima na festivalu Silver Dogs u Washingtonu i koja predstavlja u stvari mapu zemalja u Evropi po pitanju koprodukcijskog potencijala. I kako Amerikancima uvijek treba prikazati ko su ono good guys i bad guys. Bad guys su crveni, naravno, a good guys su plavi. I još tu ima raznih nijansi. Dobro, vidi si ovdje donekle te nijanse. I sad nije bitno, ovo je rađeno 2010. Ja nisam namjerno to ni ažurirao previše, ali je poenta da se iz ovog jednog, iz jednog frejma, iz jednog crteža, u stvari shvatite šta se dešava u Evropi. I znači ovdje ne pričamo o kvalitetu kinematografije dokumentarne u ovim u navedenim zemljama, nego samo o koprodukcijskom potencijalu. Znači gdje Amerikanci mogu naći lovu, a možda i mi u stvari. To je bilo 2010. Mnoge stvari su se izmenile, sad možda prođemo oko na brzinu kroz ove zemlje. Znači, ubedljivo, ovo se trese zbog promaje. Ili zbog lasera. Znači, ubedljivo najbolja zemlja tada je bila Finska. Znači, Finska koja je masovno otkupljivala strane filmove, koja je ulagala u strane koprodukcije, koja je imala nekoliko mehanizama podrške svojoj kinematografiji. Oni su se često udruživali s ovim drugim skandinavskim zemljama i osnovali takozvani Nordisk Film Fond, gde ako imate recimo dva partnera iz neke od ovih pet zemalja, onda dobijate automatski top funding, znači bonus novce, jer ste eto kao udružili ste nekoliko partnera i onda vas oni časte za to. Francuska i Nemačka su isto jako bitni igrači, pre svega preko TV kanala Arte i raznih kanala u Nemačkoj, koji sada koji dosta sarađuju u posljednje vreme i sa nama ovde, ali oni recimo čine jedno jedinstveno tržište, jer maltene vrlo je teško prodati film samo u Francuskoj. Malo je lakše prodati samo u Nemačkoj, ali je najbolji deal prodati i u jednoj i drugoj odjednom kroz tu prodaju Arte kanala, to je kao panevropski taj kanal kulture, koji je dosta prestižan, ne baš pretjerano gledan, ali jako bitan, nešto kao HRT3 ovdje. Švajcarska i Austrija jako puno podršku imaju, daju sobstvenim zemljama i međunarodnim koprodukcijama. Međutim, tu se postavlja problem uslovljavanja tog novca. Znači, u ovim crvenim zemljama uopšte nema novca, to ne zaboravite. Ono, to je u Rusiji samo ono kod tajkuna, ako im se dopadne ideja, pa vas neki ludak časti, ali ovdje jako slabo. Sada je Latvija malo bolja. Estonija isto, Slovačka i Mađarska sada imaju, oni čas bankrotiraju filmski fondovi, čas se vaskršu. Slovenija je sad recimo crvena, maltene su im, kakva im je situacija, ono, maltene su ono ukinuli ovaj filmski fond. Česi su isto, valjda predsjednik ili ovaj premijer ili ministar kulture odjednom rekao, ma kakav filmski fond, zašto nemamo baletski fond, paf, sasekao to u korenu i oni su sad ono najcrveniji od svih. I tako, Hrvatska bi tu bila prilično svetlo plava, znači ovo je bilo baš ranije. Sada postoje odlični mehanizmi za finansiranje domaćih filmova i stvarno mislim da ako imate i ole pristojan projekat, da su velike šanse da dobijete državnu potporu ovde i to stvarno treba iskoristiti i stvarno ne treba kukati nad iznosom sredstava, jer je u odnosu na veličinu zemlje i na stanje u ekonomiji, novac koji se izdvaja za filmove u Hrvatskoj je ogroman i sasvim dovoljan da za početak za finansiranje nekog filma. Tako da stvarno mislim da su ljudi ovdje u dosta zavidnoj situaciji i da su rezultati nezadovoljavajući, recimo, mislim, u odnosu na
na tu potporu koja se pruža. Znači, tu ima puno prostora da se za razvitak. Sad, ovde kod nas Bosna apsolutno ništa, nešto malo ovde u Sarajevu, ali to oni drže ono, u granicama kantona Sarajeva. Srbija ima te neke mehanizme, sad smo u ono, neki novi zakon o kinematografiji uveli ono, uz gomilu ličnog lobiranja, uspeli da uvedemo neke normalne regulative u oblasti dokumentaristike i čak u oblasti koprodukcije. Znači, vrlo je moguće sada snimati neki film u ove dve zemlje ili uz učešće partnera iz ove dve zemlje. Možemo kasnije pričamo o tome kakve sve koprodukcije mogu da se naprave u kojim vidovima, ali znači u suštini ovo se polako, Srbija recimo prelazi na ružičasto, ove prelaze na svetlo-plavo, Hrvatska je direktno svetlo-plavo, ovo ide crveno, Italija crveno, Andora ostaje crvena. Englezi su zgodni za Amerikance, su plavi za Amerikance, ali za nas jako teško, oni su vrlo anglocentrični i oni uopšte neće da se druže s nama i ni sa našim jezicima. Tako da do njih doći je stvarno treba imati neki film, pogotovo koji je opet u nekom njihovom stilu, a taj stil nama nije, da kažem, prirodan. I tako da nekako smo mi tu odsečeni, tako da ovo i s aspekta američkog nekog producenta, ovo ima smisla da bude plavo, ali za nas je to, da kažem, ružičasto. Jel? I sad, ovo je na prvi pogled, znači kad čovjek gleda, ok, znači ovo može slobodno, cak, odsečete ovaj deo i gledate ove ovde zemlje. I sad, šta u tim zemljama? Sad, ok, mislim, ima ih, ali šta je kako kod njih? Pre svega mislim da je jako bitno da iskoristite već postojeće resurse koje prave spiskove ključnih igrača u filmskoj industriji. To su neki sajtovi ili neki instituti koji prave vrlo detaljne liste ljudi koji kupuju filmove, ljudi koji finansiraju filmove, fondova, televizija i slično. Evo, mislim, ja sam ovde ponovo mogu da dam da kruži ovu knjigu koja je maltene biblija za finansiranje dokumentaraca, to je TV vodič Evropske dokumentarne mreže. Znači, tu je izlistana, znači, zemlja, po azbučnom redu, znači, svi televizijski kanali i u okviru tih televizijskih kanala imate, znači, termini, evo, na belgijskoj televiziji. Kako se zove termin, koje doba u nedelji, koliko traje, koja je tematika, da li kupuju gotove filmove ili filmove u nastanku, ili naručuju filmove, ili možete vi da se dogovorite pa negde na pola da vam ulete, i kontakti kupaca. Znači, i tako za sve apsolutno zemlje. Znači, ovo bukvalno treba čitati ono kao rečnik stranih reči, izraza ono od A do Š, što mi kažemo, i bukvalno ono, kad god imate neki projekat, gledati od svih ovih gde on može da legne i onda upravo da vam ti ljudi budu meta, u stvari, za sastanak, za predstavljanje tih projekata. I ajde sad, ok, sad imate ove zemlje, imate spisak od 20 ljudi koji bi mogli da kupe vaš film, ali kako doći do njih? Onda, u nekoj interaktivnoj varijanti ove karte, sam napravio razne opcije, šta još tu može da se prikazuje. Znači, svi ti ljudi, svi ovi ljudi, se pojavljaju na nekoliko godišnjih evenata, događaja, industrijskih, gde postoje pitching forumi ili razne vrste sastančenja formalnih, a pogotovo neformalnih, jer gro posla se završava u tim neformalnim sastancima. I ovo je maltene taj spisak u Evropi. Ovo je poređeno hronološki, ne po bitnosti. Najjače je u svakom slučaju ITFA u Amsterdamu, to je u novembru. Među jačima je sad i Sheffield. On je sad u junu.
za nas jako zanimljiva, u stvari više nije Ihlava, nego je sad Prag prebačen u Mart, ali taj isti European Forum, jer tu on daje prioritet ovom ovdje našem, ovom ovdje nekom našem regionu. Baltic Film Forum voli ovaj region, Nordisk voli ove ovdje, ne znam, Solun voli malo kao odavako i San La Rochelle voli malo, kao malo da dovode neke likove sa svih krajeva svijeta, ali koje uopšte nisu bitni, jer niti odlučuju o nečemu, niti šta rade. Bardoneke je bankrotirala, Neon voli više kreativnije, baš onako autorski art house dokumentarce. I tako, nije bitno. U svakom slučaju, ja sam isto ovako napravio jedan za drugim, jedan za drugim i evo ga, mislim, to je bukvalno ovaj u kalendaru, kad se godišnjem, kad se stavljaju crveni datumi, ovo su moji crveni datumi. Sad, neću naravno da idem na sve ove, ali recimo da ITFU ne propuštam i ovaj isti European Forum u Pragu. I onda tu još po neki od ovih kako gde. Još se uvek trudim da se ubacim kao predavač na neki od ovih pa da me pozovu, pa onda kad sam već tamo, kažem, u tim neformalnim varijantama da predstavljam svoj film. I šta sad? Sad imate zemlje, imate spisak, imate i datume i lokacije tih dešavanja, ali ko su ti ljudi, kako doći do njih? E, znači onda se akreditujete na te događaje ili falsifikujete te karte u Photoshopu ili se snađite kako god, predstavite se kao agenti doku kina ili čega već i oni vam daju akreditaciju. S tom akreditacijom vi uglavnom dobijete jednu ovakvu publikaciju koja se zove Industry Guide, koja je jako zahvalna jer u njoj, pored informacija o svim likovima koji su prisutni tu, to je podeljeno na televizijske kupce, distributere, festivalske programere, filmske institute, producente i tako dalje. Vi imate pre svega fotografije tih ljudi. Znači sad imate plave zemlje, imate imena tih ljudi, znate kad i gdje da ih nađete, a sad imate i fotografiju. Većina njih stavlja ažurne fotografije, samo mali broj stavlja ono iz mlađih dana, ali mislim, kad čovjek ode prvi put, vrlo je zanimljivo posmatrati kako svi ovako šetaju, druže se, a svi ovako kritičkom oka skeniraju, pokušavaju da čitaju sa ove akreditacije koja stoji tu, koja se mrda levo desno, da pročitaju ime te osobe, da li je to stvarno tako, evo. Tako da treba razvijeti tu jednu lateralnu viziju i to, i ko može da čita sitne fontove, taj je svakako prednost. I onda sad, zavisi od događaja do događaja, ima tu ljudi koji su manje ili više domaćinski nastrojani. Znači, negdje vas prime tamo i ništa, smeste vas u neki hotel za kamionđije i parola snađi se. A na drugim mestima večere, pa saune, pa druženja neka, pa kao lounge otvoren ceo dan, celu noć, open bar, šta god. Tako da, i onda dolaze ljudi i upoznaju vas, kao, ej, znaš ko je ovo, evo je ovo, znaš, to stvarno jako, jako pomogne i na tim događajima, u stvari, nikad ne znate, uglavnom, uspete da se sastanete sa trećinom ljudi koje ste planirali da se sretnete, ali imate gomilu slučajnih susreta koje su jako zanimljivi, koje uopšte ne možete da zamislite unapred, ali tako i uopšte ne znate ni sa kim pričate u startu, a onda se ispostavi da to bude neko jako zanimljiv, jako bitan i gomila saradnje u celom tom svetu se stvara upravo na taj jedan slučajan i spontan način. Tako da ovdje još, znači, pored fotografija imate i njihove kontakte, čak i e-mailove, mada opet sa e-mailovima ne mora to ništa da znači, to jesu lični e-mailovi, ali neki odgovaraju u sekundi, bukvalno na dugme, a nekima možete da, mogu da vam obećavaju kule i gradove, a da na kraju ne odgovore na 20 mailova. Neka vrsta
implicitnog bontona u toj komunikaciji je ako dobijete njihov email direktno od njih, da im se javite par dana nakon festivala kao čisto neformalno hvala na viđenju, baš je drago, super lepo, čujemo se za neko vreme, onda im se nakon neko vremena kad im se malo slegne taj festival i kažete ej, ja sam onaj ili ona, dajte mi, pričali smo o ovome. I sad, ako oni ne odgovore, vi im pustite dve nedelje otprilike i dve nedelje kažete ej, dad, ja sam onaj koji je rekao ovo. Ako ništa, onda još sačekate možda još 7 dana i recite evo, ja ću probati da vas, ono, ja sam daje taj, posle dva maila probat ću da se iskontaktiramo eventualno telefonom i ovako. I u većini slučajeva ni to ne funkcioniše, nego kad se sretnete naredni put, oni vas grle, joj, gde si? Kao da ste ono razmenjivali pismo svaki dan i ništa, kao da se ništa nije desilo. Znači, taj, verovatno imaju previše maila, verovatno previše obaveza, verovatno nemaju taj problem sa tim da ne odgovaraju sa mailovima, a ljudi ovde seku vene i ono kriziraju zašto im niko ne odgovara i što se dešava. Tako da to stvarno ne mora ništa da znači i vrlo lako može se desiti da nakon meseci i meseci jako nulte komunikacije da se odjednom nešto desi. I obratno, naravno, da sve bude super i odjednom kuršlus. Znači ovdje oni, ovdje jako zgodno, sad ću dati ovu knjigu da kruži, znači ima gomila detalja kakve su oni, koliko sati godišnje oni kupuju programa, nazivi nekih naslova koje su nedavno kupili, koju dužinu preferiraju, koliko otprilike plaćaju, mada to opet varira, kako im poslati nove predloge. Ovaj kaže, dajte im streaming video link i proposal pošaljite na ovu email adresu, na primer. Neki traže da im se šalje poštom, neki traže e-mailom, neki traže šaljite moju ono asistentu moje sekretarice, mislim, tako da to svašta ne mora ni to da bude tačno, ali u svakom slučaju ovo je izuzetno, izuzetno korisno i nakon nekog vremena ćete te ljude prepoznavati, u stvari postaće deo vašeg onog prirodnog okruženja i onda ćete sretati sa njima, a oni će bukvalno vrlo onako drugarski da se druže sa vama. Opet je jako bitno kako ne zloupotrebiti tu otvorenost njihovu i ne gnjaviti ih non stop oko posla, nego se otprilike zna kad je završen posao, ako se sretnete ono na žurci nekoj na krovu neke zgrade u Barseloni, ne morate baš tada da im pričate o svom filmu, nego ono, kao pričamo o Gaudiju. Ali opet, mislim, i tada se svašta zanimljivo može desiti, tako da ni to... Ono, uvek treba imati tu meru, a to opet zavisi od neke lične komunikacije. Ono nikad, jer 2011. 2012. Ali vratite. Mada, vrlo često sam gomilu tih, nisam krao, ali sam uzimao zaboravljene, recimo, vodiče, jer je, oni su dosta, mislim, oni se bave dokumentarnim filmom, ali mnogi od njih su dosta razmaženi i neće da nose ovako teške knjige u svom prtljagu i onda ih dobiju, ali ih ostave na kraju tamo negdje, tako da samo čistačica dođe i a to košta, to zna da košta, postoji kusur evra, akreditacija zna da bude i po 300 i nešto evra, tako da nije mala stvar. Adresa na kojoj možete naći ovaj EDN je Evropska dokumentarna mreža, znači edn.dk, to je njihov sajt. Oni traže godišnju članarinu koja je preko 100 evra čak, ali siguran sam da znate nekog ko zna nekog ko ima taj password, pa možete da ga iskoristite, da bar pogledate kako to izgleda, a ovaj EDN vodič, opet, mislim, možete nekako da... Mislim, u svakom slučaju, mislim da vredi, kad ste relativno sigurni da ćete baviti nečime i nekim filmom godinu dana, da se učlanite pa da vidite kako to ide.
pa ne morate da obnavljate tu članarinu, jer stvarno korist od četiri članarine, ja ne znam, nije pretjerano velika. Dobijete neke popuste tu i tamo na akreditacije za ovo, ali nije to ništa toliko značajno. Drugi sajt koji nama, koji je jako koristan, koji je jako bogat, je sajt Instituta za dokumentarni film u Pragu, docweb.net. Oni su uzeli da vrlo golem posao, da, znači, sve, napravili su databazu kompletnu svih događaja, kalendarski, deadline-ovi za festivale, za fondove, spiskovi kupaca, producenata, reditelja, traileri filmova, ali mislim, u jednom trenutku čovjek kaže, ej, kao aman, mislim, previše informacije na jedno mjesto. Zato ja mislim da su ovakva uprošćavanja mnogo korisnija nego da odete sami na link Instituta za dokumentarni film i onda kao ne znate odakle da krenete. Slično, ova mapa se razvija dalje u drugim pravcima, mislim, imam tu i spisak o festivala premijernih, ono, gde bi trebalo ciljati kao premijeru svog filma i raznih drugih parametara, tu ima u karti, ali na kraju sve se svede na to da u stvari gađate festivale gde su najbolje, gde je najbolji provod u stvari, to je jako isto bitno. Mislim, glupo je otići na kraj sveta i u neki ono dosadan festival, a ovo su neki festivali gde... Mogu pitati? Izvolite. Šta je sa Turskom? Turska, ne. Turska vrlo, mislim, gomila zemalja koje su jake, u stvari, jednostavno nemaju svoje... ne prepoznaju značaj dokumentarnog. Oni su, recimo, oni ulažu u TV serije, na primjer, oni sponzorišu Euroligu u košarci, oni, ne znam, prave reklame sa Messijem i Kobe Bryantom, mislim, a dokumentarni film im je kao, nije im prioritet, recimo. I verovatno i na njihovim televizijama, mislim, ja znam ovo malo ljudi što znam iz Turske, to su neka ono udruženja dokumentarista koje, mislim, ono, gerila totalna, a oni su ekonomska velesila u suštini u Evropi. Ali eto, mislim, to uopšte ne mora da znači da je to proporcionalno. I znači, na njima, na tom udruženju dokumentarista je u stvari da se oni izbore kroz njihovo ministarstvo kulture za promenu regulative, za uspostavljanje, ovo što smo mi radili ja konkretno u Srbiji u zadnjih godinu dana. Znači, ja sam radio komparativnu analizu svih evropskih filmskih fondova i kako, nacionalnih filmskih fondova i kako oni tretiraju dokumentarni film. I onda sam razgovarao sa, iz svake zemlje, sa po dvoje, troje ljudi i sve to isfiltrirao kroz realnost neku srpske ekonomije, političke situacije i birokratije i predložim, evo, ovako bi trebalo to da izgleda, ovo je ono maksimum koji mi možemo da izvučemo i vrlo realan maksimum i ajte da, evo, uradili smo kompletnu analizu, consulting, izvolite, kao, i naravno oni prvo su vrlo to skeptično prihvataju, ali na kraju shvate da im se mnogo više isplati da neko uradi posao za njih i na kraju prihvate to. I sad mi imamo prvi konkurs čiji rok istekao juče, u stvari će biti pod jako dobrim regulativama. I onda smo čak sad lobiramo da i te financije se stabilizuju malo, i to ne na nekom iznosu, nego u odnosu na novac koji se daje igranom filmu. Znači, mi tražimo da se dokumentarnom filmu daje jedan fiksan, proporcionalni odnos u odnosu na igrani film. Znači, 1:6, 1:7 ili tako nešto. I, jer mi nemamo nikakav, kao dokumentaristi, niti turski dokumentaristi, niti nikakvi dokumentaristi, nemaju nikakav uticaj na količinu novca koja se sliva iz ministarstva, iz budžeta u ministarstvo kulture. Oni ljudi koji imaju veći uticaj i koji su mnogo grabežljiviji su producenti igranih filmova. I oni su ono, alavi na novac strašno. I oni grabe, stavno ono, kidaju jedne druge da bi došli do tog novca, a mi se u stvari nakačimo njima na procenat stvari. I ako oni uspiju da isčupaju umjesto 2 miliona evra, koje je trenutni budžet
za sve filmove u Srbiji. Ako uspio da iskamče tri, super, i budžet za dokumentarca će biti 50% već, mislim ne 50%, nego tu ima to neka matematika, ali će biti utoliko veći, jer oni nas vuku proporcionalno, mi imamo jednu šestinu ili jednu sedminu njihovog budžeta. Elem, ali hoću da kažem da ništa se ne dešava slučajno i dobrom voljom, nego u ovim crvenim zemljama, nego bukvalno svešću kulturnih radnika na nekom nivou odlučioca, u Ministarstvu kulture, u filmskim fondovima i slično. Gomila tu ima parazita, birokrata koji ono, nemaju pojma ni šta je dokumentarni film, koji su možda bili nekada bitni dokumentaristi, ali neko, ja govorim kažem, neko ko je sve znao o dokumentarnom filmu do pre 20 godina, a tada se isključio, danas ne zna maltene ništa. Jer se toliko toga promenilo. A ja sam upao ovu priču kao totalni padobranac pre 10 godina i sad kao držim predavanje. Tako da i u gomila tih institucija sede ljudi koji u stvari ne znaju šta se dešava u svetu. Njima je ovo potpuno nepoznanica. Svi ovi festivali, svi ovi pitching forumu, svi ovi ljudi, oni nikad nisu čuli, uopšte ne znaju. Kao da žive u nekom paralelnom svetu. I naravno da u takvim zemljama sve stagnira. E, a onda moraju ljudi koji znaju to da se udruže pa da naprave neki zajednički front i onda da nude gotova rješenja da bi ovi na kraju pristali da bi se to pomaklo. To su radili neki ljudi ovde, mislim ljudi udruženja producenata, udruženja dokumentarista ili kako se desilo, ali ovde recimo sad u Hrvatskoj je sasvim pristojan mehanizam za podršku domaćim filmovima. Nije idealan, ali je odličan. U Srbiji ćemo tek videti, na papiru je za sad idealan, ali smo svi vrlo skeptični da vidimo kako će to da se razvije. I sad, ovo je bio prvi crtež, onda ćemo skratiti ove ostale. Znači, ovakve neke mape, pravite ih sami, koristite ove, jako je bitno samo da imate tu celinu u glavi, da znate gde ste vi, gde tražite koga, tražite koga. Opet, onda kad odete na prvi neki festival ili kad treba da se prijavljujete, uvek skoro svako ima taj neki i malo, kako se kaže, intimidated. Malo je zastrašeno te količine, od te količine filmova, od te količine ljudi koji rade filmove. I jednostavno osjeća se nesigurnim i manje vrednim, zbunjenim i znači uopšte krene da se zapitkuje da li uopšte on ima svoje mesto u toj priči. I ja sam zato isto volim da pravim ovakva uprošćavanja, a to su, u stvari, sam sveo sve reditelje dokumentarnih filmova na 14 arhetipova. Znači, svi, na svetu ne postoji 100.000 reditelja dokumentarnih filmova, nego samo 14 komada tipskih reditelja. I kad čovjek tako sagledava, onda prođe, gleda neki film i bukvalno kaže, ej pa to je ovaj, ej pa to je ovaj. Znači, vrlo je lako, dobro je lakše, sad ćemo objasniti koje, mnogo lakše naći svoje mesto unutar ove ekipe, nego unutar neke zamišljene mase od desetine hiljada kolega. I sad, ovo su sve neke igre reći na engleskom, pa ću ja to malo banalno da reći vam na engleskom, pa ću onako prevesti grubo. Znači, broj jedan je calculating careerist. To je lik koji ono, će koristiti sve moguće simbole i sve moguće retorike i sve moguće fraze, samo da dobije što više poena. Znači, pričat će i o pravima jednim, i o pravima drugih, i o moralu, i o estetici, ljudi koji su spremni na sve i na razne manipulacije da bi dobili što više bodova u nekom zamišljenom bodovanju kod producenata i kod publike.
Broj dva je alegorički komentator. On snima najobičniji jedan film, ali u sinopsisu jako mudro kaže, ej, ali ovo nije običan film, ovo je jedna alegorija na nešto. Znači, ovo nije film o pčelama, ovo je film o radničkoj klasi, ovo nije film o mravima, ovo je Palestina i ovo i tako da. Sada imam gomi ljudi koji se bave time i problem je u tome što, mislim, s jedne strane, to je u jednom trenutku imalo smisla u istoriji filma i dokumentarnog filma, ali sada je to malo kao banalno. Pogotovo to gomilja ljudi u stvari računa isključivo na sinopsis kao na sredstvo ubeđivanja, a ne na filmski jezik unutar filma. Broj tri je, ovo jedan, ja ga zovem polutan, ono half-breed aparatčik. On radi na televiziji, ali bi hteo da snima filmove svoje, ali nije siguran da li sme da skoči i da snima svoje filmove, jer ipak voli da prima platu i uvek je tu negde na pola. Broj četiri je hiperlokalni talenat, on je gomila filmova i gomila naših filmova su tako napravljena da niko ne može da ih razume ko ne živi u Zagrebačkoj županiji ili kako se zove. A poenta cijele ove priče je da filmovi budu lokalni, ali da opet budu razumljivi i ostatku sveta. Broj pet je neshvaćeni genije. On je toliko genijalan da ga niko ne razume. Mislim, gomila filmova da ljudi stvarno mislim, u redu je da pokušavaju neke stvari nesvakidašnje, ali gomila ljudi ima pre svega nedostatak tehničkog znanja, dramatoškog znanja i često se precenjuje. Broj šest je carte blanche veteran. To su ovi likovi koji imaju po 100 godina i koji automatski dobiju fondove za snimanje svojih baka. Znaš, i on je tu kao Broj sedam je agorafobični outsider. Agorafobični ljudi se boje javnog nastupa, druženja na tim novim događajima i jednostavno komunikacije, i onda jednostavno oni uvek ostaju outsideri jer se boje da izađu iz te svoje. Mislim, to je s jedne strane karakterna osobina, ali nažalost u ovom svetu gde maltene freelancerskom dokumentarističkom morate da se družite sa ljudima. I svako poznanstvo stvarno može da puno stvari promeni na bolje. Broj osam je old school cynic. To je lik koji kaže da je vreme stalo, svi filmovi koji su pravljeni posle 1970. ne valjaju ništa, džabe snimate, doviđenja. Broj devet je tezgaroš, klasičan, za bilo kakvu sitnu lovu, on će snimiti šta god mu se traži bez problema, bez pitanja, bukvalno. Broj deset je late coming prosecutor ili zakasneli tužilac. Mislim, gomila stvari se otkriva navodno u svetu. Dokumentaristi otkrivaju razne stvari, ali sve se to, gro toga se otkriva nakon što se desilo. Bez ikakve posljedice, nego onako kao informativno. Ali to nije ni malo slučajno. Mislim, i novinari to rade, i političari to rade, i svi ovi likovi koji službuju pa pišu memoare na kraju karijere. Znači, to je bila vrlo perfidna kategorija ljudi koji kobajagi snimaju nešto angažovano, u stvari kad je prekasno. 11, lone multitasker, to sam ja. Radi sve sam, one man band, što ima svoje prednosti, ali i nedostatke, i lepo je probati sve i znati sve raditi, ali nije, jednostavno energija je potrošna kategorija i gomila stvari, mislim, vrlo je teško naći ekipu saradnika s kojim možete da sarađujete onako na jedan simbiotičan način, ali kad se to desi, onda je suludo raditi neke stvari sam umjesto sa u dobroj ekipi. Pasivni skeptik, on misli da to neće proći, ništa neće proći, ne vredi, kao džabe pokušavamo, nećemo zaraditi, nećemo. Ideja je dobra, kao
ideja neće proći, nećemo dobiti financije, nećemo ništa. I onda ostaje tako pasivan i skeptičan i sedi tu i ne radi ništa. Gomila kolega naših bivših su u toj fazi. Broj 13 je, ovaj ovdje je štićenik koproducenata, koproducers proteže. Jer koprodukcije u stvari zahtevaju puno kompromisa i puno cimanja sa raznih strana i svako vuče na svoju stranu. Još i ako i autor vuče na svoju stranu i ne da se, onda koproducenti nisu baš raspoloženi da rade sa njim. Jer mnogo više vole nekog ko će da se lepo rastegne na sve strane i da sluša šta mu svi kažu i da odradi posao, nego nekog ko kaže, ma super, dajte vi meni lovu sa pet strana, ali ja imam svoju ideju i ja ću to ovako da uradim. A uvek se pojavi jedna ekipa, onako tih, to je maltene neka deluks varijanta ovog ovdje tezgaroša. I ima gomila ljudi koji karijeru naprave na tome da oni odrade film u koprodukciji 15 zemalja. I film je katastrofa. I svi se slažu da je katastrofa. Svi ono kao, svi ga hvale, kao gledajte kako je medijski hype odradi posao, ali svi znaju da je to loše, ali svi nastavljaju da rade sa tim likom jer je on taj koji može da ono sažvaće 15 uputstava u jednom zalogaju. Broj 14 je posljednji, neki lični egzorcista, lični isterivač đavola, on mora neke svoju muku da istera i onda trči svuda i snima film o tome i misli da je to jako bitno da podeli sa ostatkom planete tu svoju muku. Evo, i sad, mislim, ovo je work in progress, znači nije isključeno se da će se pojaviti nove vrste, da će neke izumreti, ali je u suštini, bukvalno kad gledate ovako, mislim, em je smešno, em ima smisla, em stvarno, stvarno nije strašno. I stvarno raditi filmove protivu ili u konkurenciji ovih ljudi stvarno nije neki bauk. I sad vi ste napravili svoj film i onda prelazimo na treći crtež, a to su u stvari ovi likovi iz ove knjige koje čitate. Evo sad imate fotografije, evo vam i karikature. Znači, na tim pitching forumima se bukvalno ovako to izgleda. Imate stol, nije okrugli, ali obično je ovako slovo U i tu gore stoji, izađe producent ili reditelj filma, producentkinja, svejedno, ima 7 minuta da predstavi svoj film. Nakon toga, ova ekipa koja je okolo, to su sve televizijski kupci, oni imaju još 7 minuta da ga, ili da je ispitaju o filmu. I sad, bukvalno, to je 7 minuta pažnje koje vi imate ono, u toku godine da će vas svi slušati. A svi vas slušaju zato što moderator ove diskusije može u svakom trenutku da prozove neko od godovi i kaže ajde mi ti reci šta misliš o ovome, ili ajde ti. I onda oni neće da ispadnu glupi pred kolegama i onda moraju da nešto kažu, moraju da paze. I zato vas slušaju, i stvarno vas slušaju, i bukvalno čak i ako ne prođe film, oni će vas zapamtiti. Nekako sljedeći put kad se negdje sretnete, vi ćete imati utisak da ste njih, da se znate od ranije. I onda će vas mnogo, mnogo, dobro ste me podsjetio. Mnogo će vas bolje saslušati nego, lakše saslušati nego da se prvi put sretnete. I sad, ali opet i tih televizijskih kupaca, kad čitate ovaj IDN vodič, oni, isto njih ima jako puno. I sad, opet, i oni imaju svoje karakterne osobine, naravno. Mislim, imaju svoje hijerarhiju po funkcijama, koje je koliko jak i koliko novaca ulaže, ali sve se svodi uglavnom na neke karakterne osobine. I kao i u svakom čoporu, tu postoji ovaj jedan alfa mužjak, čija jedna reč može da vam izgradi karijeru ili da vas pokopa trajno. I to je u ovom trenutnoj konstelaciji, to je, mislim, svi bukvalno znaju da to gospodin Nick Fraser sa BBC-a, jedan vrlo
inteligentan i prilično nadmen čovjek, ali ovaj koji ima neke svoje tripove, vrlo često je u pravu, vrlo često i nije i zato je dosta kontroverzan, ali bukvalno on kao da je, ne znamo čime je on zadužio, ovo je verovatno tom svojem engleskom tim retoričkim sarkazgom koji je vrlo rečit, vrlo brz, vrlo elokventan i vrlo efektan i onda ga svi poštuju, što ako on kaže na početku da mu je to super, ekipa, ono, karte se sve otvaraju, ako on saseče, vrlo teško. I šta bi ja dalje? Znači, alfa mužek, drugi do njega s ove strane, ja ga zovem beta žirant. On nije toliko uticajan kao alfa mužek, ali ako on izjavi da vas prima pod svoje, da on podržava vaš projekat, da on, onda će drugi ljudi da vas saslušaju. Daće vam još 3 minuta pažnje, recimo. Ovo ovdje je, ja ga zovem ovo sledbenik, ono, the follower. Znači, gdje god duva vetar, on se samo drži za svoju stolicu i klima glavu. Ovaj ovdje je disident. Znači, on će kontrirati ovom. On je jedini koji će kontrirati ovom. Mislim, i pravi ovaj brodić od papira. Moj kolega Tošo Borković, karikaturista, mislim, kad je napravio ovaj brodić od papira, ja sam se rasplakao. Broj 4, ovaj ovdje, on će stalno brinuti, on je strukturalista, on stalno brine o formi vašeg filma. Znači, vi neku užasno nevjerovatnu priču ispričate, kao predstavite, on kaže, da, ali kakva će biti struktura filma? Mislim, ovo potpuno nebitno, ja, mislim, ali gomila likova se, mislim, kad nemaš šta pametnije da kažu, da, kakva će biti struktura filma? Ovo je ovdje lik zelen od brige za svoju publiku je u stvari ombudsman. On brine šta će moja publika u tome da, da li će moja publika to da shvati. Da li će, šta je u tvom filmu ima zanimljivo za moju publiku. Da pritom toliko omalo banalizuju i ni podoštavaju ono kapacitet publike da je to strašno. Znači vi možete napraviti neki film koji je ono 100% odgovara toj publici u toj zemlji, a on kaže ne, tu niko neće razumjeti. I kao ne, jo, ako slučajno imaš ono jednu crno-belu fotografiju, ne, oni će svi isključiti televizor i neće plaćati pretplatu 2 godine. Znaš, mislim, stvarno je idiotskih komentara na pretek. Ovaj ovdje se zove Petty Pre-Buyer, on je ono u stvari onako sičkaroš, on kupuje puno filmova, ali za male pare. Ali to uopšte nije loše, jer u njegovoj zemlji se prikazuju filmovi, za razliku od Srbije, recimo, da ne možete gledati nijedan autorski dokumentarac na televiziji. Ali ako taj lik dolazi iz jedne od ovih novih evropskih zemalja, on može da postane ova druga kategorija, ja ih zovem medija džubretari, u stvari. Oni u stvari, media fertilizer. Znači, media program se zastava evropski audiovizualni fond koji se zasniva na jednom, koji podržava film projekte na osnovu bodova koje oni dobiju. I bodovi se dobijaju po raznim kriterijima, a jedan od njih je u stvari koliko zemalja učestvuje, evropskih zemalja u tom projektu i koliko novih zemalja učestvuje. Tako da jedna nova zemlja, na primjer Hrvatska, kad bude došla sljedeći put, Hrvatska će nositi, čak i ako neki tamo novi djelo, Hadži Selimović, da 500 kuna za projekat, nije bitno, vi ćete dobiti 3 poena u medija projektu. A tih 3 poena će vam na kraju balade tom doneti 50.000 evra. A istovremeno, recimo, neka Nemačka koja ulaže u startu u film 20.000 evra, ona nosi jedan medija poen. Samo zato što je Hrvatska media fertilizer, a Nemačka nije. Ova ovdje kategorija pored, to je ambiciozni zamjenik, recimo. To je, recimo, zamjenik Nika Frazera, koji bi voleo da, koji sanja o tom direktorskoj fotelji, ali trenutno nije tu. Ali jako dobro upoznati ga sada kad je u ovoj poziciji, jer kada jednog dana bude došao dotle, onda ćete biti stari prijatelji i ono, mnogo će vas blagonaklonije gledati, a s druge strane do njega je mnogo lakše doći sada kad je zamjenik nego do ovog kad je glavonja. Ovo ovdje je, kako to je, ja ga znam, austere sweetheart, ili ono kao ledena dušica, onako.
To ovaj, on ledeni pogled, potpuno onako misli da nema ni trunku osjećanja ljudskog u sebi, a ono kad krenu posle, kad se razgovarate ili kad progovore, on, to su najtoplije duše na svetu. Mislim, to stvarno onako taj kontrast između spoljnog izgleda i misli je neverovatan. A ovo je super suprotnost, ovo su ove frigidne namiguše. One ovaj, kao smeškaju se, nja, kao flertuju to i tamo, a ono sede na novcu, a ništa, mislim, ono, bili ono, katastrofa. Ovo je ovde je tihi spavač. On, to je terminologija preuzeta iz ovaj, terorističkog žargona. Znači, niko ne zna ovaj, da li on ćuti jer drema ili, ovaj, ili sprema neki eksplozivni komentar koji će sve da, ovaj, sve da reši. Ovog ovde, ja ga zovem Smart Ass Chronovore, to je ono, nadobudni vremejed. On se javlja za reč i krene da impresionira svoje kolege. A vi imate 7 minuta, ono, ključnih u karijeri. A on krene da priča neke anegdote, da pravi neke loše humore, neke ovamo. I vi kao, i samo gledate, joj, šte, kad, samo kad te dohvatim napolje, ružiš. Mislim, ovaj, i ima gomila likova takvih, eto, to je njihovo, ovaj. A voditelj ga ovaj ne prekine onda? Kad vidi da ovaj... Pa, uglavnom ga prekine, da, ali, znaš, mislim, dovoljno ode vreme i splasne taj momentum, jednostavno, mislim, jako je bitno ovde da, šta je ovde bitno, znači, bitno je da ovaj kaže da, da ovaj kaže da, da ovaj kaže, u, super, to je dobro za moju publiku, da ovaj kaže, u, doći ću ja, i da krene taj momentum i da, puf, i da vi sve startujete na ono, na izlazu i gotovo, znaš, mislim, ovaj, ali ako ovaj krene da hvali film, a ovaj krene da hvali film, a ovaj krene da priča anegdote iz svog detinjstva, to je... Ovaj ovde je, ono, funambulista, ono, hodaš na žicu, on mora da izbalansira dve stvari kakve god da su. Znači, može da bude neki ovaj lik koji je, ono, pobio onu jadnu decu u Americi, on mora da to izbalansira sa nekim, ono, da to bude kao pošteno. Mislim, bukvalno to je ono brutalna paralela, ali ima ljudi koji tako razmišljaju. Mislim, ono, moraju da izjednače stvari da se čuju obe strane nekako. Ono, nema tu, nije dozvoljeno imati neki ovaj subjektivan stav. Ovo je ovde lik koji pokazuje onako na dve strane, ja ga zovem not for my slot consultant. Znači, on će isto tako uzeti reč i pričat će svašto o svom filmu, o svojoj impresiji, čak će vrlo hvalit će ga, ja, wow, ovo je, na. I onda će reći, ali, but it's not for my slot. Kao, ali, ne mogu ja da ga kupim. I šta je uradio? Ništa. Rekao je da mu se sviđa, mogao je samo da napravi neki znak rukom, a u stvari je potrošio isto jako puno vremena. I ovo kog sam dodao nedavno, on je... cross-platform sine qua nonista. Sine qua nonista, znači on neće da... Ne, pardon, sine qua nonanista. Znači, on će investirati u film samo ako napravite ono, interaktivnu cross-platform, ono, new media varijantu filma. U ogromnoj većini slučajeva i dalje ne funkcioniše i nema smisla, ali on neće vam dati novce ako mora, znači sine qua non, bez toga ovaj, nema vola. I jele, znači bukvalno, znači, kad bi napravio sad ove ikonice, ja bi mogao da odštampam neku svoju underground verziju ovog IDN TV vodiča sa ovim ikonicama nalepljenim tu. I mislim da bi to ljudima ovaj, jako koristilo, ali bez obzira, mislim, najbolje, znači ja sam ovo shvatio ili to tako doživeo posmatranjem na tim pitching forumima. Na neke od njih možete da dođete ovaj, bez daljih troškova, na primjer na Zagreb Doksu, jedan posve nebitan pitching forum, jer jako dođu pet regionalnih TV predstavnika koji nisu u životu ništa kupili, i dvoje, troje ovaj, iz Skandinavije ili iz Nemačke koji isto tako ovaj, ne dolaze ovde da bi kupili, nego dolaze eto kao da ispoštuju i da podrže.
Ali tu možete da osmotrite kako funkcioniše taj cirkus, u stvari. Jer stvarno je cirkus. Mogu pitati. Izvolite. Da, može se ovo primijeniti na druge grade umjetnosti, kao ova schema? Pa, apsolutno, mislim, ja... Na umjetnost, pa umjetnost. Pa, dobro, naravno, ne, pa zato kažem da je to, ovo je bukvalno, ono što je najbitnije, ne morate da prihvatite ove likove i sve, ali taj postupak tog svođenja na arhetipove, ja sam kasnije gledao kako sam putovao po raznim zemljama u Srbiji, postoji jedna knjiga, zove se Nacionalni park Srbija. To sam ja otkrio tek nakon što sam napravio ovo, u stvari, i to je arhetipovi društvenih likova u Srbiji, da im daju Kobajagi neke kao latinske nazive vrsta, dilerus devizus, neki diler devize, i onda on kako radi, opet neka karikatura. Onda sam otkrio da to postoji u Bukureštu, kao atlas urbanog Bukurešta, isto tako, pa sam otkrio da postoji u Libanu, u Bejrutu, postoji Life is like that, ono dva, čak na engleskom štampano, u dva toma, u stvari u dva dela. Mislim, ti arhetipovi su bukvalno, mislim, čitava dramaturgija, još od Aristotela, potiče se bazira na arhetipovima. Znači, svi filmovi, čitava hollywoodska produkcija, sve su to arhetipske situacije sa blagim varijantama. Taman onoliko blagim da vi prepoznajete šta se dešava, a da vam bude zanimljivo da ne znate ko je od ovih ubica. Ali da, svako. Mislim, slobodno mi prekinete sa bilo kakvim... Znači, to je univerzalna schema. Pa, mislim, ja nisam ni malo nemerao da vam da o tome odlučujem, ali mislim da. Mislim da bismo mogli u tom pravcu da diskutujemo. A jel se, na primjer, ovom sedmom minutnom davanju feedbacka očekuje da svako da svoje mišljenje ili... Ne, i to je opet jedna nevjerojatna kocka, da u suštini bi trebalo da je moderator dovoljno upoznat sa svim ovim likovima, da je prijateljski nastrojen prema svim rediteljima, producentima, da se on trudi da kaže, ej, sad ću baš da pitam ovog jer znam da on igra hokej privatno i sad ću baš za ovaj hokejaški dokumentarac da pitam njega, kao mislim da će on da podrži na neki način. Mislim, tako da bukvalno troje četvoro dobiju reč, a ostalo kao, ej, onda se nađete se kasnije. Znači, svi oni mogu kasnije da zahtevaju jedan na jedan sastanak sa rediteljkom. Ako ili ona može da zamoli ali opet je to vrlo ograničeno. Mislim, nije ništa ne garantuje da će ona da se sretne sa ovima kasnije. Najbolje je kad oni traže, kad ona hoće i onda kad se nađu, to je već dobra naznaka. Pretposlednji crtež, ne znam da li da prolazimo kroz ovo su arhetipovi dokumentarnih žanrova. Naravno, ovi svi reditelji, oni prave razne filmove, ali opet i tih filmova nema na desetine hiljada, nego ih ima, evo, dvadesetak žanrova, na primjer. I evo, jako brzo, censored bullseye, cenzurisana srida, kako biste rekli. Znači, on je pogodio, tačno je ubao baš u suštinu stvari, ali možda baš zato ne može da uđe u priču. Jednostavno, sistem ga drži sa strane. I stvarno ima takvih dokumentaraca koji iz raznih razloga jednostavno ne učestvuju u igri. Ovaj ovde je pseudo-detektivski dokumentarac. On traži Kobajagi, Bog zna kako, on analizira sve, ali potpuno na krivom koloseku. Ovi ovde što trče tu, ja ih zovem Benetton Run. To je u stvari, kao iz one reklame, Benetton može imati jedna devojčica iz Azije, jedna crna beba, jedna veli, jedan ovakav, i oni svi učestvuju u nečemu. To su uglavnom tu neki takmičarski duh, takmiče se u pravopisu, takmiče se u pevanju, u ne znam čemu, i eto, nije poenta priče, evo, svi smo mi u ovoj priči, svi smo mi u ovom, kao zajedno u ovom šarenom svetu. Ovo mi je neka stara verzija karikature, nema veze. Ovo ovde je, bukvalno, ja ga zovem, what's in it for me, kao, a gde sam tu ja dobar?
što bi rekli ovi naši naši birokrati. Znači to on ima ovaj umjesto displeja na kameri ima digitalni. Samo sve što radi uvek gleda kako da izvuče neku korist od toga. Air demokrasi, ono, bacaju bombe, cveće i donose ubeđuju narod da je zapadni model neoliberalne ekonomije i demokratije idealno političko ustrojstvo. Ovaj long distance trial, uglavnom Skandinavci koji ulete niotkuda, ono, s drugog kraja sveta, u neku, i odmah procenjuju, ono, kao, ja, oni znaju, krenu da morališu, krenu da prosuđuju, ono, i maltene, ono, i 120% lokalaca hoće da ih tuče na kraju filma. Njega zovem simptomatični aktivista. Znači ima gomila aktivističkih filmova koji u stvari gledaju na simptome i na rezultate nekih problema umjesto na srž. Jednostavno potpuno gađaju na krivu stranu, na krivu kariku u lancu uzroka i posljedica. Ovaj ovdje je da, zovem ga Dance Macabre. On, to su filmovi koji se približavaju jako brzo, nekim jako tragičnim dešavanjima, bolestima, smrti, tragedijama nekim. I to stvarno mogu da budu jako humanistički, dirljivi i potresne priče, ali vrlo često se ta bliskost sa smrću u stvari zloupotrebljava u dramatoške svrhe. I na granici je lošeg ukusa. Marathon Man, ova bakica ovdje koja je krenula u tineđerskoj haljini da snima film pre 30, 40, 50 godina, na kraju ga je završila. U stvari, mislim, to su stvari jako, jako hrabri poduhvati ljudi koji snimaju filmove kroz jako, jako dug period. I ti filmovi stvarno imaju neki put fantastičan smisao da prikazuju stvarno razvoj situacije na način na koji klasične dokumentarci koji se snimaju za 6 mjeseci ili par godina ne mogu, ali u većini slučajeva ni oni nemaju neki, bog zna kakav smisao, osim toga, eto, kao, vreme teče, mislim, tačka. 11. Sports in Minefields. To je sportska utakmica između Palestinaca i Jevreja će spasiti, će rešiti krizu na Bliskom istoku. 12 je Gospel Dogs. Isto to, samo muzika. Muzika će Palestinac i sviraju kako se tu čeloz, južni i severni Koreanac, to je to, rešili smo problem. A gomila filmova, mislim, kao da će muzika, sport ili nešto, mislim, to je stvarno postaje malo debutantno koliko se zloupotrebljavaju te neke fraze. Ove novina ovdje koja je odletela sa klupe zove se A Day in the Life of Yesterday's Headline. U suštini to je jedna priča koja je, ljudi čitaju, vide neku zanimljivu priču u novini i kaže, ajde sad malo da razvijemo tu priču. Ajde odemo da snijemo još neko vreme, možda još jednu sezonu ili još jednu godinu ili još neke likove i malo da proširimo tu priču i to će biti naš film. Priča je sigurno zanimljiva jer je čim je dospela na naslovnu stranu neke novine i eto tako, bez ikakvog lične motivacije, samo zato što vide da je ta priča atraktivna za medije, oni malo proširuju i od toga prave filmove. I često su rezultati vrlo, vrlo nezadovoljavajući. Ovo je ovdje džuvenokrasi ili omladinokratija, gdje sve što je mlado je dobro i pozitivno i puno nade, energije, poštenja, lepih vrednosti i slično. Opet, krajnje banalno. Ovdje je psycho essay. Ovaj okrenuo je oblak na opačke i snima neke svoje tripove od filmova, gdje stvarno, to stvarno možda bude ili slučaj za psihološki dosije ili pravac istorije umjetnosti. Mislim, to tanka je linija. To sam ja isto negdje. Šta imamo? Imaju ove antropomorfne ove dokumentarce koje životinjama daju ljudske osobine.
I sad kao, mislim, to Hollywood radi ono non stop, ali u dokumentarci kad krenulo, to je stvarno meni previše. Aleluja Miserabile, to je ovde, znači filmovi koji prikazuju neku strašnu bedu, ono baš ono da se čovjek zgrozi, a poenta toga je da se ti ljudi osjećaju dobro, je dobro je da nije tako kod nas. 19, to su ovi ovde, kao to su ovaj porodica Čudaković ili ono Meet the Quirkies. Znači nije dovoljno sada na današnjem tržištu da jedan sagovornik da mu fali jedna noga, nego mora da mu fali i jedna noga i jedna ruka i njegovom partneru da fali jedna noga i taj partner da bude transvestit, a ovaj bude zeleni, a ovaj ljubičast, i onda može, kao onda ste zanimljivi, kao. Mislim, stvarno i preteruju to, ono, mislim, grešim dušu što tako, što se zebam na taj račun, ali stvarno, mislim, preteruju ljudi u tom pravcu, znači, i kao da je ono, što je veći hendikep, to je film bitniji, kao to više zavređuje da bude prikazan. Ovaj ovde je godišnja, ja ne zovem, znači, gomila ljudi snima filmove samo zato što je, će to sada biti, ono, smak sveta po ovome, ili što će biti ono 50. godišnjica potpisivanja trećeg zasedanja Avnoja, ono sektor kulture, tako da, mislim, ono, najluđe što sam čuo je, ej, sad snimamo dokumentarac 30 godina od objavljivanja knjige Boja purpura. Mislim, daj, evo, kakve to veze ima, mislim, što znači ti okrugli brojevi, ti, i opet ista priča, kao, svi ti okrugli brojevi, ti kalendarski momenti, u stvari, daju taj neki utisak, evo, svi smo, to je, daj od nekog zajedništva, kao. Vreme protiče, okrugli brojevi, to su godišnjice, svi smo mi, eto, kao, preživali smo sve to, mislim, ali opet, ono, smisao toga je, to je naopak. I neki sam možda preskočio, ovo je ovde hibridni dokument, hibrid verite. To su ovih gomila raznih dokumentaraca koji ono mešaju sve moguće žanrove, pravila i slično, i ono, bukvalno, ono, ako bi sad definisao šta to ime, ono, za 5 minuta bi oni promenili definiciju. Stalno pokušavaju nešto novo, ali nažalost to novo što pokušavaju u većini slučajeva nije smisleno, nije opravdano dramaturški, ontološki u smislu priče i slično, nego eto, tek tako se eksperimentiše se. I neke zemlje, na primjer Danska, ima fond specijalni za te hibridne dokumentacije. Kogod ima neku ludu ideju, sad ću ja snimam film na glavačke, može, brate, snimaj, evo ti, pa. Hoću ja snimam film na jednoj nozi, može, snimaj, mislim, potpuno je, potpuno preterio s tim. Ellen, znači, ono, 15-ak vrsti, autora, 15-ak vrsti kupaca, 15-ak vrsti filmova, i to je to. I zašto ne biste sad vi uleteli tu, mislim, šta fali, kao su ovi pametniji od vas, mislim. Ali, ako nemate pitanja, ja bih prešao na posljednje. Kako je bić lijevo od oblaka dole, sjedi sa nekakvim štapom? Aha, i peca neku konzervu. To su takozvane pecaroške priče, to su likovi koji kao uzmu jedan detalj iz neke priče i tvrde da to predstavlja celinu. To uopšte ne predstavlja celinu, nego samo oni to nama predstavljaju. I oni zloupotrebljavaju poverenje koje publika ima naspram reditelja, da je on u stvari uradio domaći zadatak, pravilno procenio situaciju i stvarno izvukao celu suštinu priče kroz jedan njen deo. Ali se to ne dešava svaki put, nego vrlo često oni uzmu nešto što im je najlakše da snime i kaže da, ovo je, to je to, eto. Mislim, i onda galame, ono, bukvalno kao pecaroš, ono, ja sam ulovio to i to, a, mislim, to je to. Još? Pitanja? Ovo nećemo sad, to su, članovi filmskih ekipa, kao. Ajde za kraj, ako ima vreme. Nećemo ni ovo sad, ovo je posljednji. Znači,
Ovo sam nacrtao pre mjesec dana i to je univerzalni plan za finansiranje dokumentarnih filmova. I kad ja dođem tako i svim onim likovima dođem i pokažem im, i oni sede tamo, svi su nešto važni, ja im pokažem ono i svi krenu da gledaju kritičkom oku, gledaju šta sad ovaj radi. I ono, na kraju tog koktela svi komentarišu ovo i svi su prihvatili ovu priču, a priča je vrlo jednostavna. Mislim, ja sam to opet to tako uradio da bi sebi objasnio kako funkcioniš u filmu, mislim da je vama jako bitno. I bukvalno ovo može se primeni na bilo koji film. Ja sam to uradio da bi predstavio ljudima kako planiram da finansiram svoj naredni dokumentarni film i namjerno sam im ovako pokazao, uzeo ovaj papir, odštampao, plastificirao i onda im pokazivao. Ovaj donji nivo su domaća sredstva. Znači ovdje bi bio recimo HAVC, ovdje su sopstvena ulaganja, a ovdje možda neka druga, ne znam da li grad Zagreb podržava, grad Beograd podržava, tako bar s nekim malim sredstvima. Znači ovo su hrvatska sredstva. Ovo ovdje su televizije. Znači uvijek ima jedna televizija koja da više novaca, a onda ima gomila druge koji se tu šlepaju. Ova dva nivoa čine takozvani slobodni novac koji vi imate da snimate filmove. Znači, sve što dobijete tu, maltene možete da potrošite na način koji vi hoćete, nije uslovljeno. Znači, vi napišete budžet ovdje kako god hoćete, kažete ja imam honorar od 2 kune, ali ću zato potrošiti 500.000 na podvodno snimanje. Može, ili obratno. A ove televizije uopšte ne interesuju, njih ne interesuju kako vi trošite novce. Oni kupuju pravo da emituju film na njihovoj teritoriji i oni vam daju, znači kupuju tu licencu za emitovanje i daju vam novce. I vi te novce možete trošiti kako god hoćete, njih to ne interesuje, ali to je jako bitno jer s tim novce možete krpite razne rupe u produkciji. Znači, ja sam se do sada, u stvari, sve svoje filmove financirao odavde, ovako, iz ove dve kategorije. Prve filmove sam snimao samo odavde, iz svog novca, do 100 maraka, nije strašno, ali ovaj prethodni je koštao dosta, tu sam dobio sredstva odavde, dobio Arte, dobio još jedno 3-4 televizije, pa još 5-6 i u stvari od ovog sam ja uspeo i da snimim film i da živim 2 godine od toga, do jučerašnjeg dana kad sam predao prijavu za novi film. Treći nivo su koprodukcije. To je mač sa dve oštrice, ono, nužno zlo u većini ambicioznijih filmova. I ja sam to ovdje podelio na nekoliko blokova, jer je takav moj film, ovaj novi koji radim, što se u suštini ne radi, jer idealno je da budu jedan ili dva ili tri možda koproducent, znači 3 zelena bloka, jer inače se matematika previše komplikuje. Šta znači koprodukcija? Znači, neki partner iz neke druge zemlje, producent, lokalni, nađe neki razlog da opravda pred svojim HAVC-om zašto bi taj njegov poljski ili danski ili finski HAVC u stvari trebalo da uloži novce u vaš film. To može, deo radnje može da se dešava tamo, može da se koriste njihovi snimatelji, mogu da se koriste njihove postprodukcijske usluge za peglanje slike, peglanje tona, razne kombinacije tu idu, vrlo često se to na papiru navlači vrlo sumnjivo, ali često je vrlo potpuno opravdano. Mislim, ako neko snima, lupam, neku priču iz Drugog svjetskog rata, ne znam, neka bitka tamo na severu Francuske, logično je da ima tu Engleze i Francuza, mislim, ali malo je čudno da tu ubacuju Ruse, koji nisu u toj priči. Ali, i što se dešava, ovi ljudi u stvari povlače sredstva iz svojih filmskih fondova i ulažu u vaš film. Ali oni automatski postaju vlasnici 1% vašeg filma i svaki put kad film zaradi neku lovu, oni uzimaju taj procenat sebi, tako im se vraća to. Vrlo često se desi, pošto smo mi ovdje skromni i malo sredstava ulažemo, da ovi imaju većinsko vlasništvo nad filmom. I vrlo često se desi kod
recimo u Nemaca i Austrijanaca, da oni su spremni da ulože veći, malte ne najvišu lovu u filmu, ali oni malte ne postaju vlasnici vašeg filma, na neki način. I oni ulože te lova i em se ta lova, i što je najgore, ne samo da uzimaju vlasništvo nad filmom, nego su i uslovljavaju da se ti novci potroše kod njih. Znači, meni sada Nemac nudi jedan ogromni blok ovdje. Kaže, dam ti, super ti ideja, dam ti 200.000 evra. Ali, ja odakle to povlači iz jednog fonda njihovog i taj fond, pravila tog fonda su, ako on izvuče 200.000 evra, ja treba da potrošim 150% tih novaca u regionu Leipciga, odakle je on, i Berlina Leipciga. Znači ja sad novac od Arteja koji dobijem, pola novca iz Srbije, ja sve to treba potrošim tamo i sve da bi snimio u Nemačkoj. A meni to uopće ne treba u ovom filmu. Mislim, hvala mu za na komplimentu, ali apsolutno mi računica ne igra. Ja ovaj film snimam, meni treba 20.000 u Brazilu, 20.000 u Islandu, 20.000 u Koreji, 20.000 u Iranu, 20.000 u Južnoj Africi, 20.000 u Poljskoj, 20.000 u Rusiji. Što je potpuno nepravilno, nemoguće isfinansirati, ali nema veze, ja se ovako igram sa njima, pa ono, njima to ludo ispadne na kraju. Znači, ovo je stvarno opasno, u suštini se ne radi sa ovakvim, sa ovoliko puno zelenih kockice, nego sa dve, tri manje. Kad su dve, tri manje, nije to loše. Znači, ovdje vi uzmete 30%, oni uzmu 20%, ovaj 10, ovaj 10, i taman se tako nađete, sve pošteno, svi podelite novce, troškovi produkcije su mnogo veći nego da snimate sami, ali eto, možete da iskoristite i njihovu lovu. I vrlo često oni, ako imate lokalnog koproducenta, onda će ovaj kolač, honorar, licenca, pardon, iz tamošnje televizije biti veća. I isto tako, broj ovih partnera koproducentskih i broj ovih televizija omogućava da dođete do onog gornjeg nivoa, a to je takozvani top funding. To je ono što smo pričali za Nordisk Film Fund, kad imate, kad vas časte što ste povezali toliko ljudi. I znači, Media Development, Hrvatska je svaka čast članica medija, Bosna od nedavno, u Srbiji smo mi otkrili sasvim slučajno na jednom koktelu da imamo predstavnicu za medije, i kad su svi došli kod nje, ej, otkud ti, ona kaže, pa nisam ja htjela, sad ističe ovaj mandat medija, ovaj sedmogodišnji program ističe sljedeće godine, nisam ja htjela ništa da radim dok istekne ovaj, pa ćemo se priključiti u sljedećem. Znači, ona je samo inicijativno donela odluku da mi godinu i pol dana ne učestvujemo u ovome, nego da će ona da krene od nule kasnije. Eurimage, Nordisk Film Fund i slični regionalni fondovi su tu. Ja njima sve to ispričam i ono kao, wow, kaže oni kao, super. I onda im kažem, da, a i odgovori su pozadnji, na poleđini, ovo. Tako da, okrenem im list i kažem, evo, to je to. Mislim, ovo je konstrukcija mog filma. Ali, nije bitno, oni su mnogo su pažljivije slušali, pardon, mnogo su pažljivije slušali ovako, a onda im da bi ovo, evo, mislim, to je taj plan. Zato ja neću jednog Nemca, nego hoću gomilu ovih sitnih, pa ma koliko to bilo komplikovano, komplikovano matematički. I tako. Jedan moj prijatelj imao, smislio, snima film Zid smrti, onim motociklistima što na vašarima se voze po onim okruglim onim zidovima, i onda je samo dodao, pa mislim, čitav jedno predavanje imamo o naslovima u filmovima, on je odličan, je bio, kaže, nazvao je film Zid smrti i tako to, samo je dodao i tako to, i odmah je bolji naslov nego samo Zid smrti. Možda sam zato da sam možda pet puta danas rekao i tako to. Eren, šta kažete vi na... Da li vam je jasnija industrija dokumentarnog filma nakon ovih crteža? Koliko vam vremena ode na kontakte sa svim ovim potencijalnim
fondovima u omjeru na baš sam stvaraočki rad? Više od pola, da. Pa mislim, bukvalno i to je, i najgore u cijeloj ovoj priči je ta neizvestnost, da vi ne znate u stvari nikada šta, nisu to čvrsto obećanja, mislim, dok vi ne dobijete na papiru ugovor, mislim, to je, to na kraju se toliko istrošite, da nemate bukvalno više volje da radite, ono. Što jesu ti ugovori vremenski ograničeni, na primjer, u roku od godine? Često, i opet to može do nekada se podržava, nije to toliko strašno, ali oni imaju neke fondove, neki su jako striktni po pitanju tih rokova, kada film mora se isporuči, recimo. I onda oni mogu da traže da, ja sam zacrtao da će film da emitujem 4. aprila 2013. godine. I vi sad završate i ono, taman on film primljen tamo na neki festival u maju, a on ga već emitovao i sad mislim, postoje, to stvarno treba malo paziti, čovjek na početku uopšte toliko je oduševljen da kao, potpis, ugovor, tek kasnije onda shvatate da treba i u tom trenutku paziti na gomilu finesa. Nemci, na primjer, su sinhronizuju filmove. I on dođe, ja Nebojšu Glogovca, ono koji radi genijalnu naraciju u mom prethodnom filmu, gdje su oni, nisam ni bio svjestan da sam potpisao da oni imaju pravo da urade verziju na nemačkom. I neki Nemac priča o mom filmu. Još ja kažem, mogu ja da odem tamo, da dođem ja, da praznim, da sam se ubio, da nađem ono pravi ton, tonalitet ono, u tom filmu, gomilu, radio sam s njim 100 godina. On kaže, pa možeš, ali o svom trošku i taj lik, taj glumac koji će raditi tu verziju nemačku će doći ono s drugog kraja Nemačke ujutru, a vraća se popodne, pa ne priča engleski. Neko je. A onda ja kaže, a onda ću ja s Francuzima, odem ja kod pošto francuska i nemački arte. Kaže, ja francuski pričam bolje od srpskog i pišem pogotovo. I kažem, slušajte, znači, nemoj slučajno da ste mi takli ovo, ja hoću da budem tu od početka kraja. Kaže, ne, već je gotovo. Rekao, šta gotovo? A, mi smo već to pripremili, to je otišlo, sišlo je sprat niže, nema tu vraćanja nazad, gotovo. I šta se desilo? Oni su potrefili dobar glas, ali je neki idiot uzeo da prepravlja prevod, da prepravlja smisao rečenica, a gro rečenica se zasniva na paradoksalnom humoru, na satiričnom humoru. I oni koriguju, ispravljaju kao da je to greška i maltene mi ono, potpuno mi izbaci punchline iz priče, mislim, a pred 30 miliona ljudi, znaš, ja se ubijem da svaki zarez u filmu ima smisla, a on ti ono na 10 mjesta u filmu ti ga... I sad sam rekao, sljedeći put, sa tri bombe, dolazim i ne mrdam dok ne vidim gotovu verziju filma. Arte koja je kao vrh elita svega, Znači, gomila ovih ljudi i svih ovih, zato su oni i prihvataju ovakve, zato što znaju da su ono diletanti, isti koji kolege na Prisavlju. A novac isplaćuje odmah po potpisivanju ugovora ili uvijek je u tim nekim fazama, to opet zavisi, 40, 20, 20, 30, 50, mislim, to je svuda tako, i državni novci. Ali suštini najbitnije je da sve se svodi na ovo, znači, bez ovog novca vi nećete dobiti materijal ništa od ovog. Eventualno možete da direktno dobijete ove novce ako znate te ljude. Ali opet je to malo, to je nedovoljno. Ovo vam je jako bitno, jer ako dobijete ovo, onda će i ovi imati poverenja da investiraju u vaš film. Jer neće Poljak da kaže, šta ja da te podržavam kad neće tvoja zemlja te podržava. I zato je ovo užasno bitno zato sam tako i to i nacrtao da ako se izvuče ova kockica i ova ovde, ceo sistem pada u vodu. A ne rade recimo ovaj posao neki agenti, filmski agenti? Filmski agenti zvani producenti. Da. Aha. Pa da, obično je riječ o bliskoj suradnji između redatelja i producenta. Ali evo, Boris, kao što je rekao, na onoj svoj karikaturi je on jedan od onih koji radi sve sam. Ali nije za preporučiti, jer kažem, baš u tom slučaju pogotovo vi mnogo više vremena provodite
producirajući svoj film, nego ovo. Znači, ja sam sav u matematici, ovo, sva sreća da sam ono godinu dve ovaj radio na prethodnom, ono, na konceptualizaciji filma, pa sam sad ovaj, pa sam to sredio i to je stalo u toj jednoj fazi da je to spremno i čak vrlo iskusno sam, u stvari to je ovaj prethodni crtež, sam došao bukvalno do, sad se ovdje slabo vidi, ali ovako izgleda ovaj moj film, ovako je, i ljudi kad vide ovo, to im je potpuno sve, ja sad neću da ulazim u objašnjenje filma, ali ovo je neki ono perpetuum mobile gdje kogod pročita predlog projekta i kogod vidi ovaj radni proces kako izgleda, njemu je sve jasno, kaže ti ćeš, dečko, naći rješenje za tvoj film unutar ovog procesa. Ja ti verujem i evo ti lovo. Znači, vrlo često nije bitno da ljudi, da vi znate kako će se vaš dokumentarni film završiti, ali je jako bitno da znate kako ćete doći dotle. I puno ljudi će onako na poverenje, kad te procenite ovako poluinstinktivno i dosta ovako iskustvo vas procene, kaže ja ne verujem da će ti doći to. Ili ja stvarno mislim da će ova devojka baš da ono, isterat će ga do kraja, eto. A pogotovo ako im ovo objasniš, znači ovo je garancija da ću ja završiti film. I to je cilj na neki način, da se ova struktura filma je takva da šta god da se meni desi, koliko god novaca ja da saberem, koliko god ovaj, u koliko god zemalja da snimam, kakvi god kadrove da mi pošalju ti snimatelji, jer radim film o ništa, sa 7 snimatelja u 7 krajeva sveta, neki ono, bog zna kako, veliki snimatelji, a ja sedim kući i dajem im uputstvo u 5 faza kako da snime to dokumentarno ništa. I ludio. I ovaj... Ovo je taj mehanizam kako ćemo naći konačno to rješenje kako da predstavimo kroz sliku, kroz kombinaciju slika, kroz naraciju preko ovaj, to dokumentarno ništa. Mislim, po meni je ovo, mislim, ovo je sad za neko drugo ovaj, mnogo temeljnije predavanje, ali ovo je cilj onog pripremnog rada u dokumentarnom filmu, a ovo je cilj onog producentskog. Ovo treba da uradi reditelj, koji je vrlo često i scenarista, a ovo treba da uradi ovaj, producent. I onda ste mirni, onda znate da imate film. Onda samo ono, sve zavisi od komisije i od toga ono, da li će država Hrvatska prodati neku ovaj, nacionalnu kompaniju, pa će imati više sredstava u budžetu, pa će malo više biti, budžet za kulturu biti veći ili neće. Pa, to je prilike to. Kako smo sa vremenom? Imamo još. Koliko smo? Ne znam. Ćeo pričam, ono, ja meljam ko lude, mislim, samo vi... Se mogu nabaviti negdje ove vaše ilustracije koje ste nam pokazali? Pa ko je hvatao beleške, nabavio ih. Autor, to je zaštićeno, je li? Pa, mislim, ništa nije to zaštićeno, sve te informacije su tu, mislim, to je... Ovo nije neka filozofija. Arhetipovi koje ste... To sam ja objavljivao sam u časopisu te Evropske dokumentarne mreže, on ima jedan časopis DOCS, znači za 100, koliko je članarina, 120, 150. Za 150 evra dobijate godišnje 4 broja tog časopisa DOCS, dobijete ovaj IDN ovaj, TV vodič, dobijete password na godinu dana za njihov sajt gdje imate sve te informacije, gomilu vesti i tako, i dobijete popuste za razne akreditacije. Dobro, znači od vas se ne mogu nabaviti? Pa ja ne praktikujem, ne. Volim da je... Super. Onda da pređemo na polemiku. Zato jer mi je ta katalogizacija jako zgodna. A dogovorit ćemo se. Filmska ekipa, možda malo za 5 minuta. Da. Filmska ekipa. Da, film prvo. Ja sam prvo 3 filma radio skroz sam, a sad snimam sa 7 ekipa u 7 krajeva sveta. Evo ga reditelj.
i. Znači, ovaj ovdje je, ja ga nazivam ono, hyped star, kao, on je najbolji u svom domenu, najbolji montažer, najbolji ovo, on se tako predstavlja, mislim, ili ga tako predstavlja, niko ne zna zašto, malo te niko nije pogledao dva, tri rada njegova, samo ga tako bije glas, i eto, on je, ono, sjajan u svom domenu. Ovdje, ono, testeriše preko kontrabasa, a svira na playback, u stvari. Hype star je ovaj, on tu ovaj, u stvari izigrava nekog snagatora, a ovaj ovdje je, pardon, ovaj, sveznajući amater. On kaže, znaš tu pesmu? Znam. I onda krene da svira ono, jedinu pesmu koju zna, onako, ko ovi loši ciganski muzičari, u stvari. A broj tri je, jel sam ti rekao, sarkastičar, ono, to je onaj lik koji stalno onako zlobno je, pa je rekao sam ti da neće uspjeti, pa rekao sam ti da ne može tako, pa, znači ono, potpuno ono zlo. Broj četiri je nervozni baksus. To je ovaj, znači on stalno je nešto ovaj, pod stresom i stalno misli da nešto neće uspjeti, eto, i baš zato što je stalno pod stresom, samo njemu se dešava da pokisne. Broj pet je, moram da idem, ovaj, kao zauzeta. Mislim, stalno nešto, mislim, no, ma koliko da im platiš, ma koliko da ih motivišeš, a stalno neko mora, moram da idem da vodim psa na šišanje, moram da idem. Mislim, strašno, mislim, ta lojalnost, ono, filmskih ekipa je, ono, nije ni čudo što toliko puno ljudi rade sam. Broj šest, ove su, zovem, Spellbusting Smoker. Znači, taman kad nastane filmska magija, kad je sve ono wow, neki pravi moment, neko mora da zapali cigaretu, mora da piški, mora da telefonira, mora ovo, i cela ono, pogotovo u dokumentarnom filmu, kad nema glume, nego se nešto dešava tu, i kad tako krenu da sabotiraju, to je kraj. Sedam, to je ovaj Don Juan jedan na snima, on dolazi i flertuje sa svima. Mislim, ono, njemu je super, kao, super je, opušteno snimamo, i on sad ono na sve strane ovaj, se nabacuje ovaj, jednima, drugima, treća, apsolutno ono neprimjereno i potpuno ruši i smisao i ono pravac film. A i šta se desi kasnije, neko tu uspe da se ovaj, da se smuva od članova ekipe i oni su sad kao zaljubljeni par. I oni iritiraju sve ostale jer tu su nešto žvalave, maze, grle, ovo ono. I ovi svi umjesto da oni svi gledaju na njih kao mama, znaš. I ovaj Grierson, ovaj jedan pionir engleske dokumentaristike, je bio oženjen 18 mjeseci za jednu svoju ovaj, asistentkinju sa kojom, ali nije rekao članovima ekipe. Nikom nije rekao. Baš zato da ne bi narušio taj ovaj, mislim, to je bilo 930-ih, znači nije ovo ništa novo. Broj 9, to je ovaj, to je član ekipe koji ima suprotni biološki sat od ostatka ekipe. Znači, ako snimamo svako jutro u zoru, a on ne može se probudi pre 12. I ako montiramo celu noć, a on mora da legne da spava u 10. Mislim, to se stvarno dešava, jako je bitno da sa članovima ekipe uporedite ono kada, u koje doba dana najbolje funkcionišete, da to i ole bude podudarno. Mislim, ni malo naivna stvar. Mislim, jer stvarno je, vi možda radite da budete u istoj prostoriji zajedno, a da to ne funkcioniše. Broj 10 je ko pilot od poverenja. Njemu svako može dati ovaj, bukvalno svaki posao može da mu se poveri i kao u redu je, bit će određeno, ne brinem se ništa. Ali on uvijek drži nož iza leđa i uvijek je spreman da preuzme ovaj, ili da na razne načine utiče na, ovaj, na razvoj filma. 11, ova ovdje je fair share altruistkinja. Znači, ona kad završi svoj posao, ona pomaže drugima. Pridržava ovo da ne padne,
daj ovom lopaticu, ovom, ovom, ovom. Znači, stvarno ima takvih ljudi koji su onako sjajni i oni stvarno pomažu ostalima. Završe svoj posao i gdje ja tu mogu da pomogu. S druge strane imate ove, ove ovakve likove koji će, ono, odradit će svoj posao i ništa, stoji mirno kao, kao robot. Ili imate ovakve ovo, ono, totalne profesionalce koje ono, ono, sve mogu, ali ništa više od toga, jednostavno ono, neće da se nasmeje, neće da popije pivo, neće ni, ono, bukvalno nemačka škola. A ovo je jako bitan lik koga stvarno treba ono, izlistovati na špici filma, to je dobar slušalac. Znači, ona je tu samo da sluša ove probleme koje drugi imaju. Da se on isprazne kod nje i onda i to je to. Taktički vrlo bitan, bitan lik. I naravno vrlo često se dešava da, da ceo problem ovaj, reditelja da to reši neki ono slučajni prolaznik koji tu ono dobaci nešto i ono wow kao sve skotkice se posloži. Tako da je to, to su ti članovi ekipe, mislim, posle, mislim, ko je tu, ono, treba imati par ovakvih, recimo, jednu ovakvu, i, i to je to, mislim, bukvalno ovaj deo ovde, ovo četvoro ovde, ovo petoro ovde su poželjni, ovo šestoro, recimo. Poželj redatelj, a? Ma, mislim, on je tek višak, jel? Sad, ima tu go... Koliko imaš, 20 minuta? 15? Mislim, kako god, nije bitno, ne, vreme. Do pola sedam možemo biti, tako da je još pola sata. Možete da birate, da li ćemo da... ja sam ovo zamislio, mislim ovo zamislio da ilustrujem kroz jedan primjer ovaj, jedne tematike koja može biti dosta kontroverzna i šta bi, ako je nama svima ovdje zanimljiva, i šta bi razni od ovih likova rekli na tu temu. Ali opet s jedne strane se mislim da sam dovoljno dobro objasnio ove likove da ta, da bi to, da bi se u stvari ponavljali. Mislim da ste shvatili ovaj. Ideja je bila da, da ovaj. Nešto pričao, baš smo bili u Amsterdamu kad je kad su donete presude u Hagu ove posljednje, ja sam onako malo provokativno dođem i kaže, pitam profesora sa vaše akademije, dobro, šta mislite, kakav bi dokumentarac trebalo snimiti u Hrvatskoj danas, u svetlu ovih posljednjih ovaj, presuda, danas i u Srbiji i u Hrvatskoj. I ovaj, i onda kažem, baš sam, ideja ovog predavanja ovdje je bila da u stvari simuliramo raspravu između svih ovih likova na tu temu. Znači, jedan domaći producent, hrvatski, jedan srpski, jedan televizijski kupac ili nekoliko njih i gomila reditelja kandidata koji ono, svi pičuju isti film. I to bi, i ja mislim da bi se kroz tu ovaj, polemiku bi se tu moglo da se prikaže u stvari ono i suština smisla dokumentarnog filma i praksa kako se to u stvari, kako se to u stvari izvodi. Tu sam imao ja jedan, ovo je bio radni naslov tog projekta. E, ovo ću da samo dobacim kasnije, znači kasnije kad ovo u budžetu posle ovako napravimo u bojama istim, to bude vrlo pregledno. Mislim, ovo je budžet mog filma i onda svima jasno kako to izgleda. Inače da nije u bojama i da nisu vidjeli ovo, bilo bi im jako ovaj, konfuzno. A ovo je bio radni naslov te polemike. Znači jedna opcija je da polemišemo na ovu temu, a druga opcija je da, da vam pokažem iz jednog drugog foldera gomilu praktičnih stvari kako sam ja svoje prve filmove, kako sam ja promo materijale sam smišljao i odlazio na
na festivalu i kako sam u stvari predstavljao svoje prve filmove ne znajući kako to treba da se radi, a u stvari ispalo jako uspešno. Ko je za prvi, ko je za drugi? Drugi je korisniji, ajde. Mada nije. Globalno. Sad ću vidjeti ovako. Dok vi ovo tražite, ja bi nešto ovoga, neko svoje razmišljanje podijelila s ljudima ovdje i s vama. U razgovoru s ljudima često dobivam dojam da mnogi dokumentarce uopće ne doživljavaju. Znači to je nekakva forma koja kao da ne postoji. Ne postoje igrani filmovi i nešto što bi se možda svrstalo u dokumentarce, a to je nešto nezanimljivo, povijesnog karaktera, nema nikakvu radnju. Pa mnogi ljudi ne čitaju knjige. Mislim, mnogi ljudi ne čitaju knjige. Pa šta da im radim? Mislim, ja stvarno snimam... Čekaj, ovo je krenuo slideshow, neki nekako... Sad ja se pitam kako recimo dokumentarce ljudima približiti kao jednu formu od koje mogu imati i životne koristi i nešto naučiti i doći do nekakvih saznanja. Jasno, mislim, to je prava umjetnost. Pa ja se ne banaliziram. Ja se trudim da snimam, ja to zovem populističko-elitističke filmove. Znači da svako može da film doživi na ličnom nivou, da svako može da film... bukvalno prihvati kao neku priču koja mu je bliska, a opet da ne bude previše banalno i opet da svako može da isčita film na prvu loptu, a neko koje bolje poznaje istoriju filma, koje bolje poznaje datu tematiku, koje je koncentrisaniji, može da dobije tri puta više od istog filma. E. Znači vi sa više razina, ne? Mislim, tako ja to radim. Znači, nije dovoljno da samo podilazim, nego to i ovo, da. Znači, možda pogledajte, neko je okačio ovaj posljednji film Doviđenja kako ste, ima ga na YouTube-u, samo Doviđenja, zarez kako ste, i ovaj, DŠD izdanje filma sam stavio na neku Facebook stranicu, pa ga neko stavio na YouTube, DŠD, i vidite ima gore logo u ćošku, kao ne DVD, nego DŠD, to je daj šta daš, kao. Ima objašnjenje. Znači, taj fajl možda pogledati. I to je primjer takvog filma, mislim, da je stvarno može čovjek da gleda kao wow, kakvi ludi kadrovi, kako je zabavno, da, ja vam pričam jako bliska, ali bukvalno svaki kadar, ja mogu da napišem esej od 5 stranica o svakom kadru filmu, ima ih 473. Znači, to je to. Ovo je film o ništa, to isto će biti, znači, mogu da napravim enciklopediju o ništa, samo na konto materijala u filmu, ali isto tako, znači, poenta je apsolutno svako, ono, taj film doživi kao potpuno neku, ono, totalno blisku priču, totalno priču. Znači, to su koncentrati. Pa, mislim, ima, sve zavisi od stila reditelja, mislim, gomila, problem je što većina stvari, komunikacije današnje se svodi na vrlo banalne klišeje i mi svi pričamo u nekim diskursima i frazama koje su prepoznatljivi i onda i dokumentaristi, i baš sam zato teo da pokrenem ovu polemiku, znači samo ponavljaju to, da li je cilj dokumentarista da ponovi tu polemiku, taj diskurs koji je već uvrežen, ili da kontrira, da kaže, e baš, ajde vidimo šta bi bilo kad bi bilo suprotno. Znaš, i onda, mislim, po meni je smisao dokumentarca ili da ide kontra onome što se servira u onom ambientalnom diskursu, u medijskom diskursu, u političkom diskursu, ili da onu kompleksnost koja se izbjegava, koju niko ne, ne želi, koju svi beže, da tu kompleksnost pokuša da je predoči, da je uprosti na jedan filmski način. I potakne na razmišljanje. Ali to je stvarno ogroman trud i u svim ovim crtežima to čovjek se pogubi. Stvarno tu treba da i da istraje i da ima, ali lična motivacija koja proizilazi iz ovoga i satisfakcija iz dobijanja ovakve stvari, mislim, to je stvarno nešto vrhunsko. Mislim, i to je ono što toliki broj dokumentarista u stvari održava ornim.
ja sam ovaj logo napravio s jednim mojim kolegom, samoukim dizajnerom, to je logo moja firma. Kad mi se pojavio film na tom prvom festivalu, kad su ga oni primili, morao sam da imam neku firmu. Napravio visit kartu, ono, website, ono, 3 godine pre nego što je firma osnovana. Ovaj, i 24 sata pre odlaska na festival, i onda smo napravili logo, evo. Znači, vrlo pristojan logo, Dribbling Pictures, morao sam da smislim ime firme, ja pošto ono, volim fudbal da igram, mislim da je ono, dribbling suština fudbala, pa i kao tako nekako i filma, i tako je nastao ovaj logo sa filmskom trakova. I ovaj logo je vrlo prepoznatljiv i svuda se pojavljuje, i bukvalno ono, Dribbling Pictures odmah asocijacija na moje filmove. I taj logo se pojavljuje, znači, na svim, svuda, koristi se na sajtu, na promo materijalima, na ovom, nekako baš je postao prepoznatljiv u toj priči. Onda sam krenuo sam da pravim omote DVD-eva. Znači, tada još nisam znao da treba da fotografišem u dobroj rezoluciji kadrove iz filma, da bi mogao da ih koristim kao promo materijale. I ovo ovde je u Photoshopu krvavim radom iseckano sa jednog frejma u PAL rezoluciji 720x576. Zato što nisam imao odgovarajuću fotku sa snimanja. Ali opet, našli smo se, stavili ovaj citrenov znak pozadini malo. Uvek probajte da stavite ove podnaslove za film. Znači, Pretty Diana ništa ne znači, kad pogledate film sve vam je jasno. Ali ovaj podnaslov dodatno objašnjava šta je. Sinopsis, užasno bitan kako da ovde se sad ne vidi, ali možete na sajtu mom da nađete. Užasno bitno da se film objasni u dva paragrafa, što otvorenije moguće i što atraktivnije moguće. I to je ono, totalna umetnost. Znači, ono, to je književna jedna forma pisanja sinopsisa koja je ono, stvarno treba savladati, jer 90% ljudi će, prvi kontakt sa vašim filmom će biti naslov sinopsis. I neće otići dalje od toga. Ako je film genijalan, sinopsis loš, 0 bodova. Ako je film loš, a sinopsis genijalan, daće vam 5 minuta pažnje. Uvijek se trudim isto da ubacim ovde i fotografije iz filma. Ljudi nekako, bez ovih fotografija ovde, bi bilo, mislim, šta ovo znači, ovo jedna fotka ovde, jedan auto. Onda sam nekako, uvalim nekoliko njih i onda ljudima odmah im je nekako jasnije. I to, eto, mislim, bukvalno to smo štampali digitalno ovako i to je jako, jako dobro prošlo. Ovde ubacili još jedno malo kao hype i to je bilo to. Drugi film isto tako sniman u isto vreme, ovo je jedna zgrada u Prištini gde su ostali poslednjih 100 Srba zatočeni u jednoj zgradi i ne izlaze iz nje 4 godine. Ja sam išao da stavim novu godinu s njima iz zezanja i imao kameru i slučajno snimio film. I ovo sam isto, kažem, fotografisao jednu kartu sa videokamerom i iseckao ovo, napravio ovo, ove životinje se pojavljaju u filmu i eto tako. Onda sam tu već stavio lažni bar kod, ono, kao da se... Znaš, da izgleda kao komercijalno izdanje. I upalilo. Da, da, super, evo ga opet ovdje bar kod. I onda štampam ovo sve štampam pojedinačno, menjam ove tekstove, kogod kaže nešto pametnije, ubacim njegov tekst. Inače, kad biste štampali ovaj DVD sami, morate štampati ga u fabrici u par hiljada komadi, inače se ne isplati jeftinije. I to je to, ono, nema mrdanja dalje. A ja svaki DVD režem pojedinačno i onda mogu da ga menjam. Isto i ove ovde, isto i ove i omot. I onda tu ubacimo opet ovaj neki podnaslov filma, satirična dokumentarna bajka, ovde kao neki kao moto filma, onda ovde par citata o filmu i onda ovo je jedan lik čije se mišljenje kao dosta ceni, pa onda ovo je neki iz Abu Dhabija. I namjerno, mislim, sličnu stvar su rekli na nekom drugim festivalima, ali kad su iz Abu Dhabija ovi rekli to, onda to ima drugu težinu. Tim pre što je Abu Dhabija ono najskuplji festival, najviše love daju za nagradu od svih festivala na svijetu. I ovo je jedan isto, ovo je jako lep iz Minhena. Onda ovde opis, ovde sad se ne vidi, nema smisla da vam čitam. I tako, ovdje piše Dribbling Pictures produkcije u saradnji sa ovim televizijama, sa ovime i to opet jako... I na bonus disku, pošto uvek ubacim 2 diska u kutiju. Kad već uzmu ljudi disk, onda na jednom disku je film, a na drugom su sve informacije. Imate fotografije,
tekst, muziku iz filma, razne opise, razne dodatke i prethodni film. To je vrlo često korisno za ove organizatore festivala i za kupci koji hoće kao, pa dobro, ali hoću da vidim još nešto malo da saznam o tom liku. I onda mu ja to već ponudim tu i ne mora uopšte da se cima da troši. Koliko je cijena, recimo ovako? Molim? Koliko je cijena? Pošto pare? Pa i to isto umetnost. Znači ja vrlo često, ne, to je apsolutno ono, određujem cenu. Ja dođem tako i vadim, i stanem sa ruksakom i radim nakon neke projekcije na festivalu, na primjer. Stanem sa ruksakom i držim razgovor sa publikom, radim sa ruksakom. Kako kad bi sad imao sad sa ruksakom? I sad vi mi pitate, kao, a DVD filma, a ja samo okrenem ruksak iz profila, a pun ruksak diskova, i kao. I stanem na vrata kad izlazim. I dođe ovaj, i brzo istrčim pre svih vas, starem na vrata i dođe prvi lik, ovo, treba bi kupiti DVD, može. Pošto, koliko, ja kažem, koliko ti daš da će svi. I onda je on pod pritiskom, da se ne obruka pred ovim ljudima koji su iza njega, a istovremeno zna da ako on da možda 5 evra više, da ću ja dobiti 100 evra više na kraju balade, samo na konto tih njegovih, jer i on rekao tako. I svi zaokružuju tako, 20, uglavnom je 20, 20 dolara, 20 evra, 20 funti, 20 švajcaraca, 20 kuna. I ljudima je to šarmantno, ovako je kao aj, A ovako, obično stavim na kraju špice filma, pošto trudim se da i od samog početka i uvodna špica bude zanimljiva i odjavna do kraja, i na odjavnoj špici ima bukvalno ono, jasno, ne može da propustite web sajt. Ljudi odu na web sajtu, se vide po onom Google analitici, tačno kad se emituje film, ono, odjednom ono, 10.000 poseta iz Švedske, na kraju, ono, u 23.57 kad se završila emitovanje filma. I onda ljudi naručuju preko maila. I onda im ja kažem, 20 evra. 20 evra, ali 20 evra dobiješ sve. Dobiješ i prethodni film, i dodatke, i ovo, i ovo, i ono, i poštarinu. A njima je jako skupa poštarina, u Srbiji je jeftina poštarina. Neverovatno jeftina. Znači, toliko je jeftinija poštarina nego ovdje, da se vama isplati da kad šaljete na festivale, filmove ili poštom, da sednete na voz, odete do Šida, pošaljete svoje i vratite se razred. Uštedite par sto evra, bez problema. Za inostranstvo. Da. Znači, neverovatno, mislim, ono, to je jedno od. I onda njima čudno, kao, jebo, da li si siguran da ti meni šalješ ono i sve ovo i još 20, ja rekom, i kako ti platim, i ja sad, mislim, ili PayPalom, ili što je najelegantnije, međutim, nemaju svi PayPal, pa da račun u banci, to je cimanje strašno svima da odlaze u banku da popunjavaju ovo, ili kažem, ili pošalji mi keš u koverti. I to im je, i onda im dam upustvo, ali pazi, stavi u foliju, aluminijumsko, podupli karton, a oni, znači, kogod je tako poslao, znači, čitava pisma mi šalju, kao, nema smisla da mi pošalju najbližnji ovo, nego materi mi piše, tako da ja imam ono, dopisnu korespondenciju sa svojim fanovima, vrlo šaren. Ali u suštini je problem, mislim, najlakše bi bilo kad bi sad postoje pluginovi za sajtove i ti postoje ona kolica, ona shopping cart, i kao što kupujete druge stvari preko neta, kupujete i film. Ali to je krajnje bezdušno, da. Tako da. Da, i gro filmova prodajem napolje, a ne kod nas. Mislim, kod nas je ono toliko je, mislim, nema smisla, ne postoji tržište kod nas DVD-eva. Mislim, dok u kino to distribuira, ali to je jedva, mislim, to je malte na granici rentabilnosti i ne znam, ne jeste? Pa je, mislim, mi izdajemo neka izdanja i prodajemo i po knjižarama. Da. I koliko košta? 50 kune, znači, jedan film s dodacima. Da. Što je sasvim pristojna cena, to neuporedivo jeftinije nego napolje. Americi znaju da budu preko 20-30 dolara. Ali jednostavno ne postoji kultura kod nas kupovina toga, nego svi gledaju, je li imaš taj film ili gdje može da se skine, mislim. I stvarno, mislim, ja uglavnom ne računam uopšte na domaću DVD prodaju, nego na te, najviše na te festivalske, kao muzičar na kraju koncerta kada proda diskove, tako ja filmovam. Tako, i stvarno, mislim, bude po 200 evra na kraju projekcije, ej. Znaš, A na YouTube su samo pregledi. Pa na kraju uvijek neko nakače film, mislim, a ja stvarno nemam ništa protiv toga, jer mislim, ja sve što znam sam naučio iz
sa piratskih izdanja i stvarno je, mislim, i drago mi je da ljudi ovo pritidijano pogotovo su toliko masovni spiraterisali da nema konobara i automehaničara koji nije znao za film. Znači ja kad spomenem pritidijane, ja sve imam džabe u Srbiji, mislim, to je nevjerovatno. I mislim, mi je drago što ljudi vole ovaj... Jer kad sam snimao ovaj doviđenja kako ste, sam putao po celoj zemlji i ovaj, i čim spomenem taj film, sve može. Mislim, a ne bi mogao da snimim puno stvari da ga nisam. Tako da ima tu nekih ovaj... Mislim, ono, super je kad ljudi hoće da presnimo ove filmu, ja nemam ništa protiv od toga. Mislim, a pitanje je da li bi jedan promil ili procenat od tih ljudi kupio disk za 50 kuna. Pitanje. A ovako je barem korektno. Za ovaj film sam napravio to, kažem, DŠD izdanje, kažem, i to na početku piše, dobrodošli na DŠD izdanje filma, daj što daš izdanje filma. Ako vam se film dopadne, slobodni ste da ako hoćete i ako sretnete autora jednog dana, date mu nešto čega imate viška u životu. Malo vremena, jedno pivo, jedno ovaj, ono, smeštaj u kući na Malom Lošinju, jednu noć, super. Od svega, ono, sat vremena snimateljskog rada, sve prijemno. I ovaj, i mislim, problem je što mene mrzi da visim na Facebooku tako i da komuniciram s ljudima i jednostavno to sam samo stavio tako, neko je to stavio na YouTube i ostavio sam ga tako, ovaj. Mislim, kruži neki torrenti sa švedskim titlovima, sa katalonskim titlovima, ovaj, i mislim, nemam problem s tim, mislim, taj film sam unapred, ovaj. Mislim, čak i da ga nisam isfinansirao unapred, ovaj, ne bi imao problema s tim. Nema engleske verzije, do duše, nju nisam davao i niko nije je stavio, mislim, to je okej, okay, i neću ni ja da je stavljam namerno, zato što je, imam takvu klauzulu sa ovim TV emiterima. Ovo je poster filma, isto tako, ovaj, recimo kad gledate postere filmova, jako bitno, kad bude festival ovde neki, ili generalno kad gledate, jako je bitno da gledate šta piše ovde. Jer ovdje u stvari vi možda naučite puno stvari od ovih logoa koji stoje u dnu postera. Zato što kogod uloži nešto u film, producent je obavezan da istakne njegov logo na vidnom mjestu na promo materijalima. I znači ovdje je Uroš Arte, MDR televizija, Finska televizija, Švedska televizija, Filmski centar Srbije, Ministarstvo kulture, grad Beograd i ba, Švajcarci neki. I onda jako bitno, vi kad pogledate te tih, ono, recimo da je ovo sad festivalski neki foaje, ovdje bi bili posteri po svim zidovima. I vi imate 100 postera ovdje i svima progledate i kaže, aha, ovo je film o nekoj ekološkoj krizi u Meksičkom zalivu i finansirali su ga 3 banke. A gledaj ovdje, ovo je film o lovu na delfine ovaj, u Japanu i njega su finansirale banke. Znači, aha, znači banke finansiraju ekološke, ono, peru savjestna ulagajući u ekološke dokumentacije. Kao, mislim, zanimljivo. I onda kreneš dalje. Spada onaj corporate social responsibility. Social responsibility, ubi Bože. Da, ali mislim, nije bitno, sad to je banalan primjer, ali onda shvatiš, aha, gledaj, ovi likovi sa ILA se pojavljuju svuda, aj zašto ja ne bih probao s njima? Ej, gledaj, ovi likovi sa katalonske televizije, oni vole sve ove tripozne filmove, aj ja da probam tamo, i sve tako. Ovaj, jel, isto tako bitno da kad stavite poster, da kad odete negde sa posterom, da taj poster se postavi na neko udarno mesto. Naprimjer, kad bi bila cela ova soba, ono, pitanje je gde je udarno mesto. Znači, udarno mesto je naravno tu, kad ovi dođu, ali opet je, treba zamisliti, da mislite kad je ova soba puna ljudi, polu pijanih sa ovim, ovaj, onda je samo treba vidjeti ono, gde je to mesto gde prvo odlazi pogled. WC. WC, ono, izlaz iznad vrata, i, mislim, ima nekih raznih mesta, ali taj, vrlo, jako je bitno u jednom trenutku doći, znači, sve završite, uradite ovo, imate genijalan postoj, dođete tamo, nema mesta da se pljunem, ovaj, i nema mjesta za poster. I što radite? Skineš poster. Tako. Skineš poster, kolegi, šta sad? Ovaj... Da, onda sam, pošto recimo kad u filmu nema jedne reprezentativne fotke, ja ovako pravim ove kolaže fotografije iz filma. I ovaj, i tu stvarno ovaj, bude...
ljudima ja im pričam kao o čemu se radi u filmu, oni a dobro, pogotovo kad gledaju ovo recimo, jer ja ovdje nisam imao mjesta ni za jednu fotografiju. Bolje mi je bilo da stavim još jednu karikaturu nego jednu fotografiju ili dve. Ali zato kad se otvori disk, unutra, na provjernoj kutiji, bude ovakav ovaj kolaž fotografija, kad se otvori DVD. I onom čovjek možda izvuče omoti da gleda 120 fotografija iz filma, ne jednu. Mislim, to sad ja, dosta su mutne pa se ne vidi suština u većini od njih, ali je ali to je jedna od ideja. Ovo je poster za Priti Dijanu, opet gomila fotki tu. Pošto sam iskoristio tiraž od prve 1000 postera, pošto je bilo na gomile festivala, onda sam štampao još jedan tiraž i ovdje nisam stavio one gomile ovih venaca. Ljudi vole da stavljaju ove vence sa nagradama, pohvala studentskog žirija u Ivanić gradu, onda je kao, wow, znaš, i onda nagrada publike u mom selu, pa onda, i onda ispadne kao, znaš, toliko se banalizovala ta priča, onda sam ja onako, mangupski, ovdje stavio 80 festivala, 15 nagrada i kao, 20 televizije, kao, pola, eto, jedan venac. A od svih ono komentara na film gdje su ono, sam iskoristio samo jedan, da jedan lik, čiji si mišljen isto kao, pošto je jedan od dva smješna filma ove godine na ITFI. I to je bolja preporuka od filma nego ne znam šta da je rekao. Mislim, jer duhovite dokumentarce, to je preporuka, znači prve dokumentarce, znači za prve dokumentarce koje snimate, probajte da ima element humora ili neke ono pozitivne energije u njima, da i probajte da da snimate nešto u lokalu, nešto što vam je blizu, nešto da možete se vratiti, da dosnimite ono, po potrebi, kad god hoćete, bez autorskih prava, bez zaštićene muzike i slično. Znači, nema potrebe da komplikujete sebi život logističkim stvarima u samom startu. Znači, ovaj film sam ja snimao u svom kvartu u Beogradu, bukvalno sam mogao, pre i posle posla, tad sam još radio kao novinar, sam išao i snimao neke kadrove tu iz filmu. I ljudi kao, wow, kako ti je dobro svetlo u filmu. Znaš, ja snimao rano ujutro i kasno popodne, znaš, normalno će biti dobro svetlo. I tako sam ja naučio kad je najbolje svetlo u filmu. I ovdje isto onako mangupski gomila logova festivala, to je ono kao. I opet sajt to. Ovo je poster ovog glumnih Titanika, ovo je. Ovo su bili, ovo je jako zanimljivo, ovo su, znači, kad sam otišao na svoj prvi festival, pre nego što sam otišao i bukvalno nikad nisam bio ni na jednom festivalu dokumentarnog filma, upadnem tamo, ovo je najveći, znači 2000 ljudi, 2000 gostiju, svi su tamo i svi imaju gomilu nekog promo materijala, ali problem je što svi imaju isti školski promo materijal, a ja sam iz filma napravio 4 ovakva flyera, 4 ovakve kao trakice na plastificiranom 300 gramskom papiru. Znači ovdje su bile ova vozila koju prave ovi, ovdje su bili klinci koji iz filma, a još dva sa scenama iz filma. Pozadi je samo pisalo Please Recycle, pošto je film o reciklaži, ovim ciganima što s ovim ludim vozilima idu i skupljaju kartone ovako. Znači ovo je bilo toliko atraktivno na ITFI, da prvo je rješareno, drugo što je atipični format, treće što su svi to koristili kao bookmark na ovu katalogu. I onda kad neko vidi, a šta ti je to? I od svih onih filmova oni se zakače na moj film. I film je bio u prvih 5 po gledanosti, u prvih 5 po ocenama publike i sve. Mislim, potpuno slučajno na neki instinkt, ali eto, mislim, ne mora uopšte da bude tu, evo, mislim, to je ovako izgledalo dosta. Onda sam morao da imam, onda sam se vratio i kad sam već završio snimanje filma sam otišao, pozajmio jedan put onaj profil fotoaparat. Pozdravlja. I uslikao par ozbiljnih fotki, jer morate da imate ozbiljne fotografije na filmu zbog publikacija, zbog medija i ovog. Ne mogu da se uzimaju still frame-ovi iz filma, pogotovo u ono doba kad je bio PAL rezolucije koja je jedna četvrtina sadašnje slike od 1920-1080. I uvijek treba da to bude jedna fotografija koja oslikava bukvalno ono sve. Znači ovo je cijela priča iz filma. Znači ono roze boja, ludilo nekog vozila, ovaj klinac koji gleda ovamo, blato, znači to je to.
ili ovo, ovaj stav ovako gledaš, cigara kao što, John Rambo. Ovaj, ili ova koja je još bolja. Ovaj, znači, to ima taj porodični emotivni, znači zašto on radi, on misli, znači. I pritom koristi kamionski ovaj, akumulator da ima više snage da vuče on. A pritom ja sam to vrlo mangupski ovaj, kropovao to na white screen ovako. I kad to stoji u katalogu, svi mislite kao uje, i to je ovo stikano sa profi aparatom ovaj, od stranih ovih agencija novinskih, i ovo izgleda kao da je film sniman na 35-ici, a ne na šugavom DV-u. Ovaj. Reci, ovaj problem, dobro, ti ono notrudno moraš od nečeg živjeti onako, ali ipak ono želiš da se filmuje što više vide, i sad ono kao da postoji ta neki prešutni ono dogovor između autora filma, ok, mi ćemo se ono buziti po festivalima, ono vi ćete pirati, staviti ono te stvari na YouTube i ono šta već, onako ono mislim... Torrent. Da, ali mislim problem je onako ono želiš ono da film ono vidi ono što više ljudi, i ono ponekad je čak i onako često i tim piratima ono teže onako doći ili nema interesa da se staviti, ali ono vidiš neka druga rješenja osim, ne znam, da nam uvedu welfare state pa država da financi... Nešto, mislim. Pa znaš, problem je, situacija je malo paradoksalna, jer gro finansiranja zavisi od televizije, a retko ko gleda televizije. Mislim, ja stvarno nisam upalio televizor, ono, za možda neku... Ne znam stvarno, kad palim televizor. Možda bi ono, ove HRT3 i Arte bi gledao. Kad bi imao dva kanala, imao bi ta dva kanala, recimo. Ali to nemaš na internetski kabelske, ono, ne daju HRT3, da? Naprimjer, eto vidiš, misliš, što je potpuno suludo, a nema ni Artea, znaš, koji je besplatan free-to-air satelit, a oni ovdje nam uvaljuju Disney Channel, Disney Crime, Disney Science Fiction, Disney Animal, Disney ovo, razumiješ, uvaljuju ti ono gomilu treša, ono, po dumping cenama koje dobiju, a neće da ustupe jednu onu frekvencijicu za elitni kanal kulture, razumiješ. Mislim, isto i HRT3, ono, šta njih košta da dodaju to u svoj, ovaj... Mislim, to bi morali kao, neće staviti HRT3, kasi, gubiš licencu, razumiješ? Ali nije tako. Ali bez obzira na to, jako malo ljudi gleda dokumentarce na televiziji. Vrhunski doživljaj je gledati u bioskopu i stvarno, znaš, treba doći gledati, ovo je relativno pristojno, ovaj, jer, ali samo zbog socijalnog značaja, uslovi ovdje su katastrofa. Zagreb Docs, Zagreb Film Festival, filmovi u shopping, u dokumentarci u shopping mallovima, isto katastrofa. Tehnički je super, ali nije to. Znači, ono je samo pitanje, ja gledam dokumentarce na tako što kupujem godišnje pasvorde za kupce dokumentaraca. Ja se predstavljam kao programski savjetnik festivala Beldocs u Beogradu, i platim 150 evra i mogu da gledam 500 najnovih filmova iz celog sveta, znači koji još nisu ni izašli u bioskopima ili taman jesu, od kuće na streamingu. Evo sad mogu da kliknem ovdje i da gledamo neki film. Ovaj, i to radim kad god mi se gleda i to je to. Mislim, to je moj onaj, vrhunski doživljaj. Kad mi se gleda neki film, baš njega, gledam ga od kuće, puknem ga sa ovog netbooka na plazmu i gledam. Ovaj, a kako drugi ljudi gledaju, ne znam. Mislim, ja većinu dokumentaraca koje sam ja gledao sam preko torrenta. A kako ti da saznaš za neki dokumentarac? Kako da moja baba pogleda nešto, da. Onako, mislim, koja ne zna na kompjuteru. Mislim, to mi je problem, onako, mislim, radimo sve to, ali ono se uvijek čini kao da... Radimo filmove za 2% ljudi, da. Za 2% ljudi koje prate kulturu, koje prate te filmove. Znači, bukvalno ti da bi našao dokumentarac... Onda, ono, kako neke ono, političke onako, ono, konsekvence, recimo, onako, ono, kako iz toga može biti, onda zapravo jedino i možeš imati ovu neku ideju, ne znam, avangarde, pa su oni nešto skontali i iz tih, mislim, dobro, malo sam pretjerao. Mogu ja pitati nešto? Izvolite. Jeste vi u članu tih dokumentaraca, imate nekakav klub ili imate društvo, druženje? Gdje, u Srbiji? A inače? Ha. Pa nisam, ja se trudim da pomognem svojim iskustvom i svojim znanjem i svojom nekom analitikom, informacijama, da se uspostavi neka pravila igre u srpskoj dokumentarnoj
industriji da to funkcioniše. A ja... Jeste da se obružite. Pa problem je što i tu ima puno sujete, mnogo manje nego ljudima koji rade advertising, mnogo manje među ljudima koji rade igrane filmove, ali opet ima. Mislim, i ljudi se ono... Dosta se pomažu, ali opet je, svako radi svoje. I problem je što ja ne može, ako ja ginem za svoj film o ništa, zašto bi on ili ona ovaj, koja gine za svoj film o nečemu trećem, mislim, bukvalno to zahteva celog čoveka i onda nije, mislim, mi se pomažemo, razmenjujemo informacije, svima dajem, ono, savjetujemo ovako, ali ovaj... Ali to je prilično je usamljen posao. Da, znam, ali kad bi se odružili, pa bi mogli nešto veći postatak imati da taj. Pa ne, ali to isto stvar specifične sile jednog udruženja unutar tog spektra sila koji deluju na Ministarstvo kulture u lobističkom smislu. Znači uvek će neke desničarske stranke izvući veći kolač iz budžeta za kulturu od dokumentarista, uvek će producent igrih filmova, šta se kod nas dešava, reality show producenti koji kopiraju neke junk reality showa iz inostranstva, kupe licencu za ovde, uđu u deal sa urednicima dokumentarnog programa, predstavljaju reality show, ono najgori trash, vode ga pod dokumentarni program, uzimaju sredstva koje bi trebale da idu za vaše filmove, za naše filmove, po mandatu televizije. Televizija je javni servis, mora da finansira filmove. I ovaj, i tako oduzima i vreme, oni idu u prime time, vidite ono u dva noću. I ovaj i dobijate smještaj ovo. Gde su pritom ovde je potpuno ovde su udruženja producenata izlobirala na neki način da ja mislim da postoji regulativa, korigujte me ako da HRT mora da kupuje domaće dokumentarce po ceni od 600 kuna minut. Samo pravo? Da? To je minimalna cena. To je minimalna cena, da. Što je super, pazi, RTS nije u životu, pazi, moji filmovi su bili na nikada RTS nije ono reči odgovorio na moje ponude, ono bukvalno ono je bilo kao pa ajde možda ti emitujemo za džaba kao da mi učini uslugu. Ovaj tako da ni to nije loše za početak. Mada kuče, to je otprilike 100 € minut, a 100 € minut to je 5000 € za što je super kad vi snimite film sa mobilnim telefonom. Ali ako film košta 100.000 € a vi dobijete 20 od Havca i još 5 od HRT-a. Dobro, mislim, opet puno filmova dokumentarnih ima prepumpane budžete i stvarno mnogi tih filmova bi mogli da se snime za manje novce, ali opet tog novca uglavnom nema dovoljno. Mislim, uglavnom se prave neke kompromisi dramatuške prirode i produkcijske prirode i onda se dešava da su naše filmovi ovaj nerazrađeni, nerazvijeni, tehnički siromašni, produkciono prosti i a niko te ne pita na kraju, znaš, na onom festivalu i onaj, na onom pitching forumu zašto je to tako. Znaš, a onda dođe Poljska jedna koja ima neverovatan sistem, znači pogledajte ono Polish Film Institute ili Polish Docs, kako oni podržavaju dokumentarce. To je, pazi, mislim, jesu velika zemlja, imaju veliki budžet, ali to je, oni podržavaju tu ono, filmsku tradiciju pravljena dokumentaraca, promovišu newslettere, DVD izdanja, ono, koktele, večere, promocije, znači na sve strane oni guraju te svoje filmove, imaju odlične fondove i državne i regionalne za podršku i njihovi filmovi su totalna remek dela, mislim, jedan da pogledaš ono, ne možda, nema da omane. A kod nas ovde u celom regionu je ono, ako izvučeš 10 filmova koji vrede u zadnjih 10 godina, ono stvarno je, mislim, ostali imaju neku vrednost, ali više informativno, više kulturološku, ali nisu to ono ko dokumentno filmske filmčine, razumeš, da ono da kažeš evo ovo će ostati, ovo šaljem u kapsulu, razumeš, u sondu da ide negde. Ako znamo da ljudi koji gledaju i cijene dokumentarne filmove su pretežno oni koji ne gledaju televiziju, kao što sad sve više primjećujemo, zar ne bi bilo onda logično da se organizira nekakva, ne znam, regionalna internetska televizija s
specijalizirana samo za dokumentarce. Pa naravno, to je super, to je super ideja, ima raznih, ima raznih, ovaj, mislim, i na razine neke privatne inicijative bi možda bilo financijski izvedivo, ne? Pa problem je što u regulativama kako ovaj kako regulisati ta prava, kako blokirati geografski da se to ne vidi u drugim zemljama, to distributeri jako paze. Kako da ako to ide na kabel, onda treba razne licence, ako kako napuniti program, ne može to se da se emituje sat vremena dnevno, nego kako napuniti taj program kvalitetnim materijalom. I tako dalje, ali mislim sve su to, mislim to je odličan predlog i kao jedan od početnih tačaka za razvoj. Stvarno bi trebalo vidjeti kako, ovo isto super što radi Doku Kino ovde, vrte filmove ovde, sjajno. Ovaj, Boris Matić će napraviti u Evropi, na spratu malu Evropu, isto ovako jedan kao lounge bioskop gde će isto vrtiti dokumentarce, isto super. Ovaj, I lepo je da, ono, mislim, da se vi udružite, kupite DVD-ove, i ovaj, sednete i u društvu nekom gledate filmove. Mislim, to su predivni razgovori s tim. Mislim, ja, ništa lepšeg nema nego kad odete na kraj sveta i prikažete svoj film i pokupi vas posle toga ekipa i hoće da priča dalje o vašem filmu. I onda, da bi vam uzvratili kao da ste im nešto dali, oni vas vode i pokazuju vam te svoje gradove i zemlje na najluđi mogući način. Mislim, to je ono, ja sam živeo od ovih filmova, ovaj, em sam obišao svet, ono, u 80 zemalja i to, ovaj, i to na najboljim, sa najboljim mogućim vodičima. Mislim, to stvarno nema cenu. Ok, vrijeme za zadnje pitanje, ili ste? Nemoj zadnje pitanje, ovo je bio baš dobar zadnji. Ovo je bio zadnji dobar punchline. Da. Kraj. Dobro. Ništa, onda hvala Bogu.